Ivan Milenković i... Majice si lep. O tebi sam lepši i kad plačem. Nemoj da lažem. Da svakako neće doći do povećanja poreza, neće doći do smanjivanja plata. I jesi ti muzič? I 200.000 novih radnih mesta. Puštaj neku muziku, neko nam upada u program. Gde baš ovo nađe? Pogaziću obećanja. Ko laže, taj i krade. Bože, Bože, kuda ide ova zemlja? Mi ne idemo nikud i ne radimo ništa. Pa šta smo mi onda? Mi smo jedna velika hipnotisana gomila. Ne, bravar je bio bolji. Ajde, počinji više emisiju, ti bi ovako mogao da ulazka u Evropsku uniju. A to će biti za... Da, naša vlast mora da ispuni gomilu uslova. Oni samo moraju da ispune one uslove koje im ja propišem. Lako je tebi, Vojvodo, ti imaš tri obroka dnevno. Nego ajde poručimo nešto Evropskoj uniji, pa da počinjemo. Zašto me vređaš, draga, kad si i domo? To je to, poštovani slušalci. snaganaroda.rs 361 5361 pozivni za Beograd 011. Dobar dan, slušate novo izdanje emisije Gnev Srbije. Ja sam Milan Milenković, sa vama sam danas do 14 časova uz mog tonskog snimatelja Vedrana Grbina. E, malo smo prelistali štampu jutros, gledamo šta se zbiva, kao što smo juče prorekli, ako se sećate, a nije bilo teško ni proreći. Ovi provučićevski mediji, dobre vesti iz Moskve, očenj horošo, malo čas je bilo, ako sećate, pre 15 dana je bilo ono Danke Deutschland ili ne znam ja šta, da si fantastiš i te stvari, ovi informirani su svi redom progovorili sve svetske jezike, ono, može šta god hoćeš, ne bi mi znadio neka kineska slova da pretrče, ono, sve je dobro, samo da se nadaju nekoj kinti, no, sve je izvanredno, naša državnička mudrost opet pobedila, ko ono, kako beš ono, lepa sela, lepo gore, ono, Srbin pobedio, e, tako je, sve u svemu, vesti koje cure odande, cure iz evrooptimističkih izvora i tu će sad biti čokoladom prevučeno sve, mi možemo da računamo navodno na rusku političku i ekonomsku podršku, spremni su da spuste cenu gasa, odobre uvoz 10.000 Fijata, kreće Južni tok. Uopšte me ne bi znadilo da će Rusi sad uvoze naftu od nas, a ne mi od njih i tako. Naša državnička mudrost je čudo. Kada to krene, kako je Vučić krenuo da reformiše Srbiju, taj Južni tok će u suprotnom pravcu da gura gas. To će biti čudo jedno. Kaže da je bolna tačka neke novine koje nisu tako slone državničkoj mudrosti, kažu bolna tačka za gas, dug za gas od 300 miliona evra. Može bude bolna tačka, 300 miliona, da će šeik od one 3 milijarde što je dao, odvojit ćemo 300, ja, vrlo važna stvar. Što da zatežemo za 10% onoga što je dao šeik, to nema veze uopšte. Tako da tu nema sumnje nikakve da ćemo prebroditi krizu. Novine su apsolutno opterećene svadbom Novaka Đokovića i meni nikad neću, milo mi je da je Novak Đoković to što jeste, ali prosto kako bi rekao, to nije sveta sporta estrade, to nije nešto što treba da se ovako veliča. Volim ja Novaka, volim da gledam ono, tenis i sve, ali ovo je malo preterano. Danas ćemo, ali kažem na današnji dan, šta se desilo? Na današnji dan je rođen Archibald Rice, veliki srpski prijatelj, prijatelj srpskog naroda. Inače, rođen je u Južnoj Nemačkoj, u Badenu, studirao u Švajcarskoj, bio je profesor univerziteta u Lozani i na poziv srpske vlade došao u Srbiju 1914. kako bi zabeležio zločine Austro-Ugarske, Bugarske i Nemačke. Sa srpskom vojskom je prešao čitavu golgotu povlačenja 1915. preko planinskih vrleti do Jadrana i Krfa. Bio je član srpske delegacije na mirovnoj konferenciji u Parizu. Tehnički je modernizovao kriminalističku policiju u tadašnjoj kraljevini Srba, Hrvata i Slovenaca. U skladu sa ličnom željom, njegovo srce je nakon smrti uzidano u spomenik srpskim ratnicima na Kajmakčalanu. Spomenik su razorili Bugari tokom Drugog svetskog rata. Napisao je dva dela, Šta sam video i proživio u velikim danima,
i Čujte Srbi, što je ovako, čini mi se, najbolji portret srpske politike u jednom komadu koji je ikad napisan. To je prosto tako, a 1709. je ruska vojska pod komandom Petra Velikog porazila kod Poltave armiju švedskog kralja Karla XII. Od tog dana Rusija se broji u velike sile. Ne tako velike kao što je bila kasnije, ali Švedska je u tom trenutku bila velika svetska sila i smatralo se da je njena vojska najbolja u Evropi, međutim tu su ih Rusi porazili, spaslo se 1500-20.000 Šveđana, znači baš je bila dobra batalija. I od tog dana, od tog momenta, Rusija je ušla ono kao moderne evropske sile. Dakle, razgovarat ćemo još o koje čemu, ali noseća tema danas će biti kad odete u inostranstvo, kad se odselite odavde, koliko dugo se još može biti Srbin, jednu, dve, tri generacije. Naime, razmišljao sam često o tome, lično sam živio nešto malo u inostranstvu, 4 godine sam živio na polju, ali nisam uspio prekinem vezu sa Srbijom, na kraju sam se vratio ovde i ne zato što nisam dobro živio, naprotiv, živio sam u Disneylandu, nego nisam mogao se oslobodim unutrašnje Srbije. Pa sećam se, sam čitao negde da je preko 10.000 dobrovoljaca Srba došlo iz Amerike 1915. godine da se uključi u srpske divizije na Solunskom frontu. Ne znam da li bi danas, kada je emigracija mnogo veća nego što je bila nekada, da li bi mogla skupiti 10.000 pušaka za neku našu muku i nesreću. Idemo na jednu pauzu, sa vam smo ponovno za nekoliko minuta. Gnev Srbije, snaga naroda, tačka RS, 361 5361, pozivni za Beograd 011. Vraćamo se u Gnev Srbije, gledam jedan portal, zove se Dnevno RS, malo sam je gledao na pauzi, neverovatan je spisak maketa velikih zdanja i čuda koje će Šejk da napravi po svetu, i da vidite, čuda, nijedno nije realizovano. U Indiji, Pakistanu, u nekom delu Kurdistana, tamo, isto makete, isto sve priče, nigde ništa počelo nije. Čak je ministar policije Indije morao da ode u zatvor zbog nekih muvanja sa šejkom, ali nigde ništa nije podigao, sve je na šatro, sve je, svuda stoje neke makete, pogledajte ako imate, pogledajte neke maketice, nešto, sve je izobećavao slatko svima, nigde ništa nije uradio. To ovako treba bude nauk. Također na tom portalu ćete naći zanimljive momente iz doktorata Jorgovanke Tabaković. Ovaj portal je tražio na uvid njen doktorat. Samo vam kažem da je doktorat javna isprava. Dakle, svako može ga traži, nije nešto što je tajno i tako dalje. A oni su odgovorili, otkud to da baš danas traže taj doktorat i baš doktorat Jorgovanke Tabaković, to odgovore univerzitet. I dodao je da ne veruje da je taj portal neko ko se bavi tom tematikom sa aspekta struke. Uopšte ne mora se baviti sa aspekta struke. Šta sad, vi ne možete kupiti neke novine, jeli specijalističke, nešto iz ekonomije, ili Kalibar, ili reviju za pecanje, ako ne podnesete uvid da se razumete u to. Kakve to veze ima? Ljudi hoće da vide. Na kraju kraja možda će naći nekoga ko se razume u to, nije važno uopšte. Poenta cele stvari je da ne može se odbije javna isprava. I nema potrebe da se relativizuje zašto baš sad, zašto je Jorgovanka Tabaković, da li ste vi stručni, 300 čuda, dobar dan. Halo, halo, dobar dan. O, pa desi. I suncem okupirane Srbije. Da li osunčane ili okupirane, na nama je da utvrdimo. Jes, hvala. Prvo da ti... Prvo ću da se zahvalim juče Nikoli Dalbeši iz Kolandije, što je zvao, što je osvetlao obraz nas, desničara, što je otpisao ovim neokomunistima, ali kao što je vladika rekao, otpiši mu vladiku, ali čuvaj mu obraz kao i on tebi. Znači, da nije se on, ja sam te, ali ne volim te replike. Čuo si mladog neokomunistu kako na opisa obračun, pa on je rekao, kaže, to je bilo kao obračun kod OK Korala, kad je Žikica Španac pozvao na dvoboj žandara. Međutim, ovo je bio sporiji, Žikica ga je roknuo i šta se da radi. Eto, to ti je moderna istorija Srbije. Iz ugla viđenog jednog mladog čovjeka
koji tebi prebacuje da si napustio seksualnu revoluciju čoveka koji ima četvoro dece. Pa to je prosto neverovatno. A dobro, to je šala bila. Pa dobro, i kaže, uživali ste za 100 mara. Ali znaš, zato što donekle je on u pravu, zato što naš, mi svi izbjegavamo te teške teme, a pamtimo ono, kao i ono u vojci i na robiji, kad smo precrtavali dane, a sad nam se s ove distancije čini da smo živjeli ko bubci u loju. A gde si ti nabalio tih 100 maraka kad si išao na stranstvo? Jel postojalo ovde devizno tržište? Ja sam, pošteno ti kažem, kao mislim i većina drugih. Pa znam ja i ti. Ne, devizno tržište je naravno si kupo na ulici, ali šta to znači? Ti pa si ne, imao ti te marke, bez obzira gde si, idi sad, evo imaš devizno tržište, idi kupi. Pa znam, ali ti kažem, danas možeš da uđeš u menjačnicu da kupiš, onda si to morao, ja sam se snalazio na drugi način. Danas sve možeš bilo da uđeš u menjačnicu i kupiš, ali nemaš lovo kupiš. Sve je bilo jedno veliko pozorište. Ali dobro, šta ali, da radimo? Ne, vidi, jeste bilo pozorište, ali si imao lovu u ruci. Pazi, nije to bila obscena pa dobro, potpuna. Možda smo mi imali, neko nije imao, neću da ulazim. Kažem većina ti je imala, pa nema društva u kome svi imaju, to još nije izmišljeno. Pa normalna stvar, kad je imao, ja se pećam, to ti kažeš baroka onoga, jel tako beše baroka. Sam u Italiji mogao da kupujem u Trstu i za dolare i za dinare. Kje lire, moze dinari, pa kako? Moz, tako je, ali pre toga, brate, kog ti nađu 20 maraka u džepu, recimo 50. godine, ti ideš u zatvor. Slušaj bre, bilo je, ja se sećam da je bilo pretresa i u vreme moje mladosti ljudi sakrivali pare u cipele, mislim, to je cirkus bio, nisi smeo da izneseš više od 200 maraka. Ja to pričam od mlađašnog uroša koji čovjek šta da radimo, ne, nema redovne odnose i onda čovjek mora tako, ali ja cenim te i Miladina i ovo, i zato kažem i cenim i desničare malo koji su ipak mu otpisali. Ne možemo te gledamo te romantičarske verzije i tako dalje. Neće da se vraćam daleko u prošlost, mada si opet me malo čačno, tu ćemo da pričamo kasnije o emigraciji. Što se tiče, da pohvalim vašu promjenu brez stava neoliberalnog. Čuo sam da iznajmljujete vaš radio prostor, odnosno radio vreme, normalno za novac. Hvala Bogu da ste se setili da uzmete neku kintu. Baš ću da vidim da nagovorim nekog da zakupi jedan sat, samo ne znam kome bi se oni publici obraćali, pošto ja znam malo ovako neke čudne, kontraverzne bizmismene. Ova publika što se mi javljamo i slušamo, to je vrlo čudna publika. Pa uzmi ti sat, šta je problem? Šta kažeš? Uzmi ti sat. Pa ja bi uzeo, međutim... Ti ga i ovako uzmeš, samo da ne plaćaš. E, bravo, pa nego šta, ja sam čovjek komunista, je stari, ne mogu, ja volim da uzijem, a da ne plaćam ništa. Znaš ono, kako definicija komunizma, svoje ne dam, a tuđe diza. Da, dobro, te danas sve plaćaju, svi. Tako da, pa danas je tek došlo, svi plaćaju, bro. Na kraju svi plaćaju, samo što ovo vreme varaizma, ne vidi se to baš dobro, ali na kraju svi plaćaju. Evo opet da pomenem nesretni Obrenovac, vidio si juče kako se završila ona lakrdija ispred vlade Srbije. Gdje si pročitao možda? Da, vidio sam. Šta radi državna bezbednost? Odmah je ubacila 3 struje, posađu ćeš se ispred Save. Da se izujedaju. Da. Dobro, do duše, teško je bilo kontrolisati onu masu od 100.000 ljudi, ali šta da radim? Pazi, da je bilo i 100.000 i to bi iskontrolisali, a ovo je bilo sprnja. Ovo je za pripravnike DBA, razumiješ? Pa da, oni početnički zadaci. Da, početnički zadaci. Početnički, pa moram da se krene od nečega. Pa ovo, ja kažem, ovo je zemlja čuda. Stvarno, ja sam tu pocepan ličnost. Jedan dan pogrešio, pošto sam ja bio u Nemačkoj kraće nego ti, pa sam deporto. A imao sam šanse da ostanem. Pa sad uvek i ja jedan dan kažem, majko, trebao sam, a drugi dan kažem, nisam pogrešio i tako. Kao i ti sa što sumiraš rezultate i onda si rekao emotivno, stvarno, na kraju će se vratiti do žene da nam objasni šta je to emotivnost. Na tu emotivnost si pao i sad normalno patiš zbog toga. Jer, podsjeti me ko ono beše reče, ja nisam baš tako kultivisan i naškolovan kao neokomunisti. Moja otačbina, odnosno moja domovina je tamo da ja dobro živim. Da se slažeš sa tom sentencijom? Bre, to je stara izreka još iz latinskog doba, ubi bene, ibi patria. Tako je. Da li ona je istina, pošto se mi stalno gađamo sa tim tacitima, čudima, vergilijama, da li ona tačna? Ne postoji ništa što je potpuno tačno i potpuno netačno. Znači, ono, opet se vraćamo na srpsku, može da bidne. Uvijek je tako bilo, pa ne, ono što je istina za jednog, za drugog nije, pa no. Vidiš, juče izgibao smo oko gledanja na potpuno iste stvari. Ustanj, koji je otišao ko zna gde i ko zna kad u tamu istoriji, ali vidi kako smo se zakačili, to je prosto neverovatno, eto, to nam je i sudbina na kraju krajeva i zato evo sad da se vratimo malo odmah na početak i na...
gostovanje našega premijera, odnosno predsednika vlade u Moskvi. Ja sam zadovoljan protikajem svojim šturim informacijama i ne treba da znamo, narod i ne treba da zna sve. Samo čekam kad će biti predstavljena maketa Južnog toka. Ovako, da, već je i zavarena, dvije cevke su zavarene. Pa kako? Ovaj, sve to, kajem ti, to sve rade stručne službe, mi ne treba to da znamo. Važno je da je sve lakirovka, mi smo dobri sa ruskim narodom i dalje. Malo pre si sve to citirao i to je tako. Ko misli suprotno, nek tako i misli, baš me briga. Ko drugčije kaže, kleveće i laže. Ja i dalje verujem u obnovu velikog ruskog carstva, velikog slovenskog naroda. To je nezavisno od nas, mi šta smo mi. Slamka među vihorove, to su najobične gluposti. E sad da se vratimo na emigraciju. Znači, evo ja se baš kajem što nisam ostao, poslije sam imao još neke šanse i tako dalje. Ostao sam ovdje da bi se zlopatio sa neokomunistima, da bi gledao ovu tragediju srpskog naroda. Ja opet se slažemo svi, ja mislim da si ti slažeš da je najteže gledati tragediju svoju, ličnu i ličnu naše otačbine svojim očima. No nekako je to lakše iz inostranstva. Gde si ušuškan, gde ti udobno, gde normalno živiš civilizovano. Tako da ovaj, današnja emigracija može do 24 sata putem modernih komunikacija, a naročito mislim da dođe. Zamisli da je moj deda video recimo pre 60 godina da je video recimo Skype. Da ja razgovaram, sinoć sam razgovarao sa čerkom preko Skype, on bi umro momentalno isto kad bi to vidio. Znači on bi umro. Jer mislio bi da je to đavolovo delo. Znači došle su sredstva moderne komunikacije i evo ja teram i ovu preostalu decu, vidite deco, jer neću da dožive upravo ono što svi kažu, neću da se moja deca muče kao ja. Neću da mi čerku štipa niko za zadnjicu za 200 evra. Ako treba da je štipa, ima da ima nadoknadu za to. Znači, to je prosto ko pasuje. Ja slušam sad ovdje nekoga vašeg bivšeg kolegu kako kaže, slušajte, kaže, snagu naroda jer nemate drugu alternativu. A on je našao svoju tu drugu alternativu. A nama je savjetu da slušamo snagu naroda. A sad sa drugog radija priča i čak je demonstrirao ispred sjedišta tog radija. Međutim, sad ode čovjek. Ali vi ste i dalje ostavili tu glupu reklamu da slušam snagu naroda jer nema druge alternative. I to baš onda nam kaže. Hajde, nek bude tako. Ali opet s druge strane je pozdravljeno što ste se neoliberalno orijentisali. Normalno, prodajete svoje slobodno vreme. Pa koji hoće, izvolite, gospodo, odrešite kesu, dođite pa kardeljajte. Što se tiče emigracije, aj malo da se vratimo na rusku emigraciju. Pošto ja Srbe smatram kao male Rusi, to isto ne smatram da to i jesi, mi smo deo velikog poslovenskog plemena. Ko se pre asimilira, Rusi ili mi? Gde je sada ogromna ruska emigracija iz vremena Belih, Prvosvetskog rata? Da, i oni, do duše, lako je asimilirati se ako misliš na Srbiju, lako je Rusu asimilirati se ovdje. Ne znam šta je sa Rusima u drugim zemljama. A evo ti u Parizu šta je sa Rusima, znači imaju Raspućin restoran, eto to je ostalo od njih i crkva onog... Da, i u Parizu su nestali, ja znam, znao sam jednog, dobro sam poznavao jednog Rusa iz Švajcarske koji je u trećoj generaciji tamo bio, samo je znao da je Rus. Ja sam upoznao Ruse, mislim da je 79. ili 80. godine, da Borović bio je popis neki u Jugoslaviji, onda što ja sam vršio je popis, pa sam ih sreo, veruj mi, ono je bilo tuga gledati, to su bilo još skoro starci, ne skoro nego 90 godina, nisu znali ni reč bogati srpski. Uglavnom, i to sam i sreo, sad ću tačno ti kažem, ugao ulice, sad to, da je podzemni terazijski prolaz. Izišla je baka s onim olinjalim krznom od lisice od pred 200 godina i tako dalje, baš sam se iznenadio. Govorili su ruski. Hoću ti kažem, pomoću sredstva modernih komunikacija, danas i peglanja svesti, mozga i tako dalje, glupo je ako odeš u inostranstvo, posebno sa porodicom, i da se praviš da si tamo Srbin. Ne vredi, mora se utopiš. Da budeš što neprimetniji. Da bi se ja razumem to. To je uvek bilo. Uvek si morao da se prilagođavaš. Nisam ja vrana. Da. Ali da ne smeš decu da učiš srpski. To je... Ne, zašto da ih učiš srpski? U čega? Ono što si rekao, smo 10.000 pušak. Kraj. Nema više ratovanja, prijatelji moji. Sad je vreme došlo uživanja 21. veka, građanskih prava. Sve si ti to lepo pogodio. Znači, hedonizma. Ko će da ti sad čuči u rovu 3 dana? Evo, vidiš u Ukrajini. Šta u Ukrajini? Pa ko ratuje u Ukrajini?
Pa kogod ratuje, neko ratuje. Pa ne ratuju plaćaničke službe, bande. Nema običan narod ratuje. Običan narod beži, gleda da preživi, da švercuje i tako dalje. To je sve toliko kontrolisano da je to smešno. Štan, pa nije to da uopšte, nije to Žikica Jovanović Španac da puca. Što ne puca tamo sad u žandara? A, hoće. Prijatelju, sada su to kontrolisani ratovi koji se izazivaju, pa da vidiš i sam. Ma možda su ratovi kontrolisani, jel se gine stvarno? Pa doživali smo to. Kobajagi sve. Pa ko će dođe kod nas ratovi? Na nas istovore te uranijonske bombe, isprobaju neki grafit, ne vamo namo i od. Naprave bazu i od. Kraj priča. Znači, mi smo toliko mali, sitni da, eto, juče sam baš razmišljao o onim avionima. Ma šta će mi migovi? Ma nek dođe tiše, nek nam daju džabe. Ma šta će mi to? Zbog čega da ima? Da bih obučavao pilote da idu u Afganistan. Pa evo danas naše vojna ide u te misije, uglavnom Afganistan, Libija, ne znam, tamo, Čad i vamo namo. Tako da, ne znam, možda ima neko ko bi hteo to i da se obuči dobro pa da stane na onaj most na Ibru, ali ne verujem da ima više i takvi. Ne verujem, tako da kažem ti eto, što se tiče te emigracije, znači kogod kao ti, recimo, ti si emotivac čovjek i pucaš. Kogod danas ima bilo kakve emocije, on puca. Nemamo spasa, emotivan. Počnem da priča o Archibaldu Rajsu, jednom običnom masonu koji je poslao tu po zadatku, koji je vidio šta, a nisu znali, zapad nije znao kakve su ovde bile razmere genocida, nego je on došao da nam objasni. To su najobičnije priče i šta da radimo, tako je to. Sad ćemo mi da ošitamo ovde, počujte Srbiji, on je nama rekao još pre, ali mi nismo htjeli da ga slušamo i tako. Na tome se pišu doktorati, uzima se lova i normalno ljudi žive na osnovu toga vrlo ugodno i bez velikog posla, odnosno bez velikog rada. Ja mislim da čovjek mora da se prilagodi novom vremenu. Ko neće, taj ide ka Amiškoj svesti. Prema kojoj ja nemam ništa. Znači, Amiši su rešili neće moderna. Znaš ko su Amiši? Neće da upotrebljavaju ništa, imaju čak i svoje zakone. Hajde sad ti privoli neku damu i gospođu da bude, recimo, srpska Amiškinja. Sećam se. Nego mora da uzimo Ukrajinke i Albanke da bi nam ovdje rodile jedne ili dvoje dece. Kraj, bitka je izgubljena, baš što se tiče Srba. E, kad je tako, ja mislim da je taj pravi premijer naš to shvatio i upravo je rekao u ovom intervju zadnje, ne znam si čitao, onog čega sam se najviše plašio. Kaže, moramo da počnemo da radimo. Tu su Srbi vrlo, vrlo tanki. Ma daj, čitaš te intervjue propagandistički, izločiš daleko sežne zaključke i smešnih intervjua. Pa čekaj, on je dobio čovjek to naredbu da kaže. I uopće čitam intervjue Nemanje Šarovića. Pa šta ti je, prijatelju, on je rekao i to ćemo da radimo za džabe, ej. Kaže, odmah. Ne možemo, si pročitam u rečenicu gde je provuko, kaže, ne možemo, mi mislimo, kaže, ako ne znamo da radimo, znamo druge stvari. Kaže, nema više tih drugih stvari. Ma on je prorok. Sve što je prorekao od zakona... Ja ne znam da li on prorok... Od kancelarije za brzo odgore do danas, sve što je prorekao, sve se desilo. Ja ne znam da li on prorok, ali šteta što nemamo malo više para da održi još jedne izbore, recimo, početkom oktobra. Pa da viš ako bi prošli. Pa prošli bi, daj meni njihove medije i njihove pare bre, pa nisi valjda toliko naivan. Nadaš se ti, evo zdušno ćemo da radimo da radiš na nekom jakom mediju. Ma ne bre, mene baš briga, radim na jakom mediju, ja inače nisam ni novinar po profesiji uopšte, mislim da se razumem. Kažem, nego... Mi precenjujemo naše snage. Ma ne precenjujemo naše snage, naše snage su tolke kolke su, nisu da. Značajne. Ali... A ti kažeš daj mi lovu i ovo pa ću ja da ubedim narod da misli drugačije. Pa hvala Bogu. Pa to radi i Vučić, šta miš dobija zato što mu ljudi veruju i što pametne stvari priča, to stvarno veruješ? Pa nego zbog čega? Pa majke ti. Zbog 20 evra što dobijamo za paštetu i ovo pred... Pa evo neka proba bez medija i bez para dobije izbore. Pa kako, to je nemoguće? Pa to je nemoguće, pa prema tome... Pa čeka, to se svuda u svetu sada se radi, znači mediji dobijaju izbore, odnosno... Mediji dobijaju izbore, ali to ne znači da je zaista većinsko raspoloženje u njegovu korist. Niti u korist Evropejaca. Ti kažeš treba se prilagoditi, većina Srba se nije prilagodila. Dobro, ja sam vidio prilikom i protesta, evo sad ćemo da idemo prilikom poskupljenja struje, prilikom, evo ja sam sad vidio i proteste ovo u Brenovcu i sve. Ma izgiboš ljudi od protesta, nego brate Juri se veza, meni prvom uplati, ima 10% ovamo nam. Opet se vraćamo na onaj srpski narod, ono zdelenje trešanja i kupusa za dinar. Tako je, tako čovjek i da bude. Mislim... Neće da bude dok ne budemo stvorili srpsku elitu, kao što si pričao. Ajde nek to bude 903. godina onog. Ajde da prihvatim neka tvoja razmišljenja.
gde smo imali posljednju, recimo, tu oficijersku elitu i tako dalje. E, kad dođe opet nešto tako, neće da bude tako. Ne, elita ne može se stvori nikako u ova vremena. Boga mi vidjet ćemo. Nema šanse. Elita mora da se stvori iz požara. Elita ne može se stvori tako što sedne pa se dogovori da bude elita. Toga nema ništa. Dobro, vidjet ćemo, ali bilo koji požar sa koji je kod nas planu u zadnje 30 godina, samo su isplivavali na vrh, da ne kažem šta je isplivalo. Tako je. Što naš taj naš požar koji nas je zadesio nije izbacio tu elitu srpsku na površinu, nego najveći šljam. Najći šljam i ološ. Nije bilo požara. Sve ono što se dešavalo posljednjih 25 godina, to nije požar u pravom smislu. Kako ti bi sad htio da nam baci atomsku bombu? Pa kućeš više nego... A ne atomsku bombu, pa valjda između ovoga i atomske bombe postoji nešto između. Ne postoji samo ovo i atomska bomba. Pa kućeš više nego ovo što smo proživjeli. Šta ćeš veći požar, čovječe? Totalno nam je uništena otadžbina, ali totalno u elementarnom svakom segmentu. Znači, to je vidljivo i merljivo. Znači, ako hoćeš od izvršta Evropske unije, pa do naših očiju, ako ne veruješ njima, nama. Pogledaj, čak i neki unc. Zato ti kažem, u bilo kom segmentu kad bi se stvorilo neko zrnce, neki nezavisni sindikat novinara, recimo. Evo, koliko vas novinara ima? Ti rekao si da nije novinara. Ne vredi. Jedan radi za jedno odpenje udbe, drugo za drugo. Koliko ima sindikata u policiji? Koliko i partija? Pa normalna stvar. Zato ti kažem, nema zrnce jedno. U akademiji mrtvilo, u crkvi mrtvilo, svuda mrtvilo. Zato kažem, nemoj da, ja tebe potpuno razumijem zbog tvog nekog emigrantskog žala. Na kraju krajeva ovaj... Kakav žal? Ja samo registrujem stvari, uopšte nisam sklon žalu, nego prosto hoću da registrujem stvari onakve kakve jesu, bez... Jer ja sada recimo ne mogu da odlužujem, znači juče si čuo kako čovjek lepo kaže šta su to izdajnici domaći, a šta su strani. Mi to jeste treba ponovo... Pa da li sada recimo domaći izdajnik, onaj koji radi recimo, neko je juče naveo taj primjer u Juri, ili sam sad to pročitao u ovoj u južnokorejskoj firmi Juri, gde ne smete ideš u WC nego mora da pitaš nadređeno. Je li to i domaći izdajnik? Ili recimo da radiš u Mercedesu? Znaš, stvari su se vrlo iskomplikovale. Znači, zavisi sad meni sutra ponudi neko da radim u McDonald'su za lepu lovu. Ili ovi što su radili, do pre neki dan su radili u US stilu, nisu se baš osjećali da rade u američkoj firmi i da rade za našeg neprijatelja. E sad im ne valja što će Rusi da kupe za $1 ovaj železaru. Znači, hoću da ti kažem, nama su se mnogo ispremeštale te svetiljke i raspored paljenja u mozgu. Tako da ne možemo više to kao nekada da se gađamo sa tim terminima domaći izdajnik, spoljnjen. Postoji samo unutrašnji neprijatelj. E tu smo mi klasifikovani. Je normalno da smo mi neprijatelji za našu vladu. Mi želimo da promenimo vlast. Odnosno, faktički želimo da promenimo njih sa vlasti. Odmah si njegov neprijatelj. Šta njega briga što ti voliš Srbiju? Ali ti si protiv njega. To sam 1000 puta ovde govorio, znači, ali šta da radim? To je tako. Uvijek je bilo da vlast određuje ko je neprijatelj. I njemu je sada veći prijatelj Cameron Munter ili onaj što je kazao, onaj Tony Blair što je došao. To su mu sad prijatelji. A ja i ti smo neprijatelji. Pa dobro, ja se mirim sa tim. Ajde, ostaje ja nešto i za Draganu popodne, moraš i tamo pričaš, meni prođe... Ja neću da se mirim. Što bi se mirio sa tim? Što sam ja neprijatelj naše otadžbine? Zašto kad sam lojalan sa podanikom? Ma bre, ne postoji kriterijum, oni ti kažu da si neprijatelj, ne podržavaš ih i doviđenja, bre, to tako treba shvatiš, ne treba, uopšte se sad sekiraš, neće bude neprijatelj. Za njih si neprijatelj, za druge nisi i zdravo. Ja se sekiram samo za neke prozaičnije stvari, ne sekiram se ja zbog toga. Nego, hoću ti kažem, zbog naše omladine, evo čovjek nam prebacuje što smo sabotirali seksualnu revoluciju. Sad se vraćam, ništa, ajde, ostavi nešto i za Draganu, popodne, truba je da sad vremena pričaš ovde, sad popodne, nego ajde sad kao polovišaš po pola sata, pa kad kupiš jedan sat ovde na radiju, onda ćeš pričaš sad. Nadam se da ćeš tako i sa drugim slušalcima. Pa ja što ću? Evo, nadam se. Važi, pa da vidi, Boga, ja te pozdravljam. Pola sata, pa. Da, u redu. Blizu si obaranja rekorda. Ništa, hvala ti. Hvala i tebi. Ćao. Da. Kaže nam Saša, čitam da je postignut dogovor sa Rusijom u nekom kreditu koji ćemo otplaćivati od prihoda od tranzita gasa budućeg južnog toka, pa ne mogu da verujem. Trošit ćemo nešto imaginarno kao loš sin koji troši očevinu, a još nije nasledio. Pravi potez. Dajte ljudi, krstite se, nema leba bez motike. 400 miliona. I je to, pa ćemo otplaćivati, za toliko će nam se smanjivati zarada. Pa ako nam daju još jedno 2-3 puta toliko, na kraju južni tok, više nećemo ništa ni zarađivati od njega. Dobar dan. Dobar dan, Milane. Zdravo.
Pa da vam kažem, ovo Ukrajine verovatno će da se produži. Znate zašto? Čim je ova Merkelova otišla, povela je sve ove biznismene industrijalce i milijarde ugovora su potpisali sa Kinom dole. Znači, ako potraje, oni traže novo tržište. Koji Rusi što su potpisali za gasovod? Jer Amerikanci su u stanju da žrtvuju celu Evropu zbog Ukrajine. Njih to ne interesuje. Bar je to moje mišljenje. Milijarde dolara su potpisala Merkelova sad u Rusiji za isporuku alatnih mašina i ostale, kako se zove, industrije. A što se tiče, kad sam rekao pre neki dan, zašto za isti posao, zašto nismo plaćeni ovde kao u inostranstvu, jedan je čovjek pomenuo Kinu. Pa pre dve godine Svjetska organizacija rekla da u Kini više nema gladnih. Milijardu, koliko ima? Milijardu i 200 miliona. Kaže, nema gladnih više. Još daju pomoć drugim zemljama. Pa vidite koliko je to tržište da svaki treći Kinez popi jedan aspirin dnevno. Koliko je to aspirina? Pre dve godine su, ne znam da li su uvezli, trebali su da uvezu 60 nuklearki. Bila je Westinghouse-ova firma, kako se zove u igri, i neka francuska firma. Da li su uvezli, ne mogu da se setim. I uvezli su 10 Airbus-ova francuskih ovih aviona. I kad su Francuzi rekli, pa kaže, oni će da nam kopiraju tehnologiju, kaže, mi moramo uvek da smo jedan korak unapred, tako da ne mogu da nas kopiraju. I teo sam da kažem, oko ove Forbesove liste najbogatiji ljudi u Srbiji i Crnoj Gori. U Crnoj Gori od 640.000 stanovnika ima 20 milijardera. Prvi je Milo Đukanović, njegov brat Aco i njegova sestra, a ostali da ne pričam. A ostali narod ne zna kako živi. Nisam ni informisan. Stari, znate kako ostali narod živi? Znate kako ostali narod živi tamo dole? Ne znam. Pretpostavljam da ne živi gore nego ovde. Pa ne znam ni ja. Da vam kažem, a što se tiče ovog komunizma, skrasim teme na temu, 60. godina, da se otišli 10 km unako od Beograda, bila je pola kuća, pola štala. Samo su vrata delila. Koliko je ljudi 60. i 70. godina videlo voz kad je otišlo u vojsku? Koliko je završilo za automehaničare, za šofere, za 300 čuda? Koliko je obrazovano ljudi? Ja ne kažem da je komunizam dobar. Ali, da li su to mogli da završi za vreme kralja Aleksandra ili nisu završavali? Koliko je na radnoj akciji završavalo kusista? Kuseve razne. Pa su se svi kasnije zaposlili i dobili posao. Ne kažem da je komunizam dobar, da nije, da li je dobar, da nije, ali ima neke dobre stvari. I koliko loše, koliko je dobri. I ova izjava, očin harašo, da mi narod se davi, da nema leba, da jede, ja kažem očin harašo, mislim, stvarno, ne znam šta bih rekao. Eto, to je. Da. Dobro. Dobro, hvala. Hvala, prijetno. Kaže, skandal u Sofiji, Čedvik piše, izviždao Lavrov ispred predsjedničke palate. Video sam to, to su ovi koji su protiv ruske politike u Ukrajini, vjerojatno isto neke nevladine organizacije koje tamo skaču, koji ovde, uopšte ne sumnjam da i oni imaju to. Stojan kaže, povodom one emisije od juče, je sramotno i tužno da ideologiju koja je Srbima samlela i dušu i telo kroz mašinu podržavaju oni koji sebe nazivaju Srbima, pa još i mladi ljudi. To je kriminalno nepoznavanje svoje istorije. I to se sve dešava u 21. veku, kad je dat istorijski sud o komunizmu. Stojane. Sad, velika je priča i nije to lako ni objasniti u nekoliko reči. Nije komunizam zla kob ni srpskog, ni ruskog, ni bilo čijeg naroda, zla kob je građansko društvo. Samo što smo mi iz toga videli jedino komunizam. I sad čak i vrlo osrednje obrazovani Srbi vide da ni ona Jugoslavija predratna nije bila u političkom smislu kako treba. Ne, ajde ostavimo za trenutak ekonomiju po strani, sve te stvari vide da Srbije nije bilo između dva svetska rata, uopšte nije postojala Srbija. Vide da je bilo jedno ludilo, da su se Hrvati igrali Srbima, da su se zezali, radili šta hoće, uzimali banovine, folirali. Svi to vide, ali komunizam je kriv. Svi vide šta su pisali Nušić i Domanović iz početka 20. veka, čak i krajem 19. Vide da je to isto ovo što je danas. Opet je kriv komunizam. Komunizam je samo jedna od faza građanskog društva. Potpuno je svejedno da je ostalo građansko društvo, da se nije desio drugi svetski rat. Šta bi to bolje bilo Srbima u državi u kojoj Srbija ne postoji? Građansko društvo je razbilo Srbe, ne komunizam. Komunizam je uradio što je uradio.
ali nije on ni koren, ni posljedica. On je samo jedna međufaza. I to što je dat istorijski sud o komunizmu, nisam siguran da je dat. Nisam siguran da je dat istorijski sud o komunizmu, bar ne jedinstven. Ne vidim koji je to jedinstven sud o komunizmu koji je dat. Nebojša kaže, gde je ruska emigracija u romanu Miloša Crnjanskog? Milena, da li si imaš primetio nešto čudno? Nema komaraca, svi su otišli za Pančevo, tamo im je vazdušna banja, čist vazduh. Pravi čuda sa tim. Ja nemam nikakve dokaze da mogu kažem dešava se ovo ili ono, ali ne bi me iznenadilo, sad kažem eto, ne bi me iznenadilo, ne znam šta se dešava, da se kupuju neki preparati kojima isteku rok trajanja, koji su neefikasni i tako dalje, ali se daju uz proviziju. Ne bi me uopšte iznenadilo. Šta sad Pančevo ne može se oprska protiv komaraca, a sve drugo može. Potpuno iracionalno. Kao vanredno stanje sudi zbog komaraca, ama ljudi, pa komarci nisu zemljotres, pa sad ne možeš da sprečiš. Neverovatna stvar. Dobar dan. Zdravo, Milane. Zdravo. Tema je deca u inostranstvu. Ne samo deca, uopšte naši ljudi u inostranstvu. Zato. Pa vidiš, ja sve što sam rekao da nikad neću da uradim, sve me to zadesi. Baš ono što kažu, nikad ne reci nikad. I sad, na primjer, žena je gore u Austriji, sin mlađi u Austriji, ovaj stari gore kod tebe. I verovatno bi ja trebao da idem krajem augusta za Austriju. E sad, da odem gore i da sedim, primam penziju. Ne mogu. Sad, kako sad oni da rade, ja, a ja da šetim, sad, da gledam po Beču spomenik i sad ja znam muzeje, parkove i to, ne znam. I gledam, smišljam način da sve ja to, što kažu ono, precrtam i da se svi vratimo nas. Šta ću ja gore? Ajde, budi pametan, na primjer, ja ne znam, ja ovdje vidim neku perspektivu. I gore nema nekog života. Nije ni gore bolje. Onaj ko je otišao gore da zaradi, taj života nema. Taj radi od 6 do 8 uveče i to ti. Uveče se sjoka kao mrcina, jedino što ima taj neki dinar, eto. Da donese ovde, ne da može gore da živi. Da mo. Meni je brat gore već 30 godina, Austrijac. Ali on je rešio tamo da živi, tamo da umre. I onda on živi po njihovom nekom da. Pravilu. Nekom. Poslabio se, da. Da, bome, kupio tamo taj stanat 200 godina kredita, znam šta ti ja znam. Ja, za mene je bolje, na primjer, da jedna četvoročlana porodica ode na Zlatar, na Goliju da živi. Veruj mi. Veruj mi da se organizuje na lepa četvoročlana porodica, gde se ljudi tamo gde sednu i stvarno nađu zajednički jezik i posao koji nikad nisu radili, mogu da nauči i da počnu da rade normalno. I da se živi normalno. Dobro, naša emigracija je bila fazna. Postojala je još u 19. veku. Moj čukun deda Stevan Nikolin je radio u Americi u rudnicima još u 19. veku. Postojala je ta neka vrsta emigracije, doduše on je tad bio podanik Austro-Ugarske, ali radio je u Americi. E, i ta emigracija, ajde, to je prva ona emigracija iz 19. veka. Nije bila toliko značajna, ali se zaista listom pokazala početkom Prvog svjetskog rata, se listom pokazala, znači s obzirom kolika je mala bila, posla je 10.000 ljudi odavde da se bore. Znaš, nije ona bila milionska, nego je bila mala emigracija. Te tako i moj čukundet došao. Hoću ti kažem ovo, posle bila emigracija, između dva svjetska rata nije bila nešto značajna, osim one koja je ostala tamo dok se školovala, dok ono, pa je ostala tamo. Ali posle drugog svjetskog rata je krenula naša prva politička emigracija, pa je za njom 60. godina došla ekonomska emigracija, a sad ovo što odlazi ovih dana i ovih godina iz Srbije, ja bih rekao da je to dešperantna emigracija. To su oni ljudi koji u najvećem broju slučaja ovde nisu videli ništa, budućnost, ne može stekne ništa. Ne može dobiti ni posao, šugari. Razumem. To više nije čak ni ono ekonska, to je emigracija očaja, to ali nije... Ali vidi ovo, gledaj, moja majka je bila učiteljica, živa je, mislim, bila je učiteljica. I ona je 70. neke godine dobila ponudu, tad se išlo preko ambasade, da radi u Francuskoj kao učiteljica.
našoj deci, valja šta ja znam, ne znam. Da. E, moj ćale je imao u Fijaz, Prokupje, veću platu nego što bi ona imala kao učiteljica u Francuskoj. I nisu otišli. Da, vidiš ti kako se to... Ja znam čovjeka koji je početkom 80-ih iz Nemačke zvao brata u Kruševac da ga pita da li ima neko mesto u 14. oktobru. Eto vi. Sam je to pričao, kaže, šta je bila plata manja nego u Nemačkoj, a baš te briga, znaš, ono, manja i šljaka i sve to. Uvi Bože, jel te toviraš tetke? Slabo, mogu ti kažem da prazna banja. Ma nemoguće uz ovako blagostanje. Stvarno, nema ljudi, to su, pazi, iste, u stvari ne postavlja se pitanje cena, pitanje je da ti neko prije. Uzem ja to za dan, dva, ono što ti treba, ono, za, ali nije to to. Da. A cene su isto od pre 3-4 godine, ne menja se. Ne možeš digneš cenu i ovako ne možeš da radiš, pa jasno, Traljavo nešto, traljavo, nisam baš zadovoljan. I interese me, ako hoće, ako neće, tome, štome, komu. Da ne kažem šta. Hvala ajde, ti. Neću da živio da im ja mnogo. Živio mi, prijatno. Ajde. Idemo na jednu kratku pauzu, sad smo ponovo za nekoliko minuta. Ni za Beograd 011. Vraćamo se u Gnev Srbije, dakle... Osnovna tema danas je naša emigracija, dijaspora, rasejanje, kako god hoćete da zovete, za koju mi tako govorimo sumarno, dijaspora, rasejanje, u stvari to je jedna vrlo, vrlo složena priča, nije to jedna kompaktna celina, nego su ljudi koji su odlazili u različitim periodima iz različitih razloga i tako dalje i tako dalje. Ja osjećam tu razlike, velike razlike osjećam između onih koji su otišli pre 20 godina, koji su otišli pre 2, 3, 5 godina, ili onih koji su otišli iz Republike Srpske, bilo preko Srbije, bilo ovako, ogromna je razlika između tih ljudi. Kaže nam Saša Jovanović, i Nušić je mason koji je po zadatku napisao DR i šalje osmeh, naravno, svi su masoni. Bilo bi dobro ograničiti diskusije na 5 minuta, na primjer, pozdrav. Ne bi bilo dobro, trebalo bi besmislene diskusije ograničiti na 5 minuta, a smisao ne bi trebalo uopšte ograničavati. Međutim, demokratija je takva, svi imaju pravo da kažu bez obaveze da misle. Takva je demokratija i to je to što se tiče ovoga, svi su masoni. Ova je mason, ona je mason. Ja to mogu da tumačim samo jednom stvari. Višak novina, manjak udžbenika. Tako se dolazi do toga da su svi bili masoni. Ljudi ne uče ništa, uče ih novine. Oni su žrtve medija, tamo su svi masoni, svi ovakvi, svi onakvi. Novine su do sad se pokakale na sve srpske veličine. Dobar dan. Zdravo Milane, tvoj Peca. Zdravo Peco, jesi živ? Evo, pomalo, dobio sam ja konačno G.O. Jesi li godišnji? O, Bože, zar to još postoji? Pa eto, malo postoji. To malo pre ovog novog zakona o radu. Da, da, tako je. Šta radiš ti, šta? Koja ti je tema, pa da diskutim? Danas sam pričao malo o dijaspori našoj i o različitim fazama odlaska, kad je ko otišao, iz kojih razloga. Ljudi su zaboravili u vreme omraženog kako kažu, režima Slobodana Miloševića. Ti sećaš ko je bio glavni ministar dijaspore u vladi Mika? Ne, pošteno da ti kažem. Radmila Milintijević. Aha, da. Sećaš da je bio čuveni profesor? Sad se sećaš kad mi kažeš kako ono je živelo u Americi, valjda. Ono je čuveni profesor. Da. I posle toga je branila Slobodana Miloševića na Ulagu. Jeste, sećam se, kako da ne. Znači, tada ipak je dijaspora bila za poštovanje. I još nešto, dijaspora je mnogo para dala za obnovu zemlje. To su ovi zaboravili. Ti znaš da su one silne pare bile zarobljene u banci, u bankrotiranoj, navodno bankrotiranoj Beogradskoj banci, koju je Dinkić namestio da bude bankrot. Naravno. I tu naravno se dijaspora razočarava. Što rekla, šta mi da radimo s vama kad ste vi prevaranti? Jer tako, vrlo prosto, nema tu neke filozofije. Smo mi silne pare uložili u vas, a vi niste ispoštovali nas. A to što se tiče, ti odeš tamo i postaješ, znači, asimilacija, postaješ građanin te zemlje u prvoj, drugoj, ne znam koje, treće, entoj generacije, nije bitno, ti postaješ građanin te zemlje gde si otišao. Jedino je stvar tamo što, znaš, gde ti je svaki, ta valuta isplanirana.
da ćeš za godinu dana možda moći dobiješ kredit za stan, da ćeš za 20 godina da otplatiš taj stan, da ćeš moći da ideš na zimovanje, letovanje i tako dalje, ali moraš da radiš ko konj, to je činjenica. I da će se tvoj rad poštovati. Ako pokažeš vanredne rezultate, pošto smo mi prirodno inteligentni, uvijek uglavnom napredujemo u poslu. E, to je razlika, a ovdje toga nema, tako? Tako je. Ovdje se, po političkim ovdje, mediokriteti dolaze ovaj, da budu rukovodioci, savjetnici i tako dalje, a ti znaš, savjetnici ministra i tako dalje, to su sve sede glave u inostranstvu. Jeste vidio jednog mladog, bez, osim onog Kurca i ne znam kog beše onog iz Londona, onog, ne, zaboravio sam ime kako se zove. Da, da. Znači, nema mladih. To su sve iskusni vukovi, kratko i jasno. Da. Ako se slažeš sa mnom. Znači, dijaspora je obespravljena, poništena, znači, gleda, dijasporu gledaš kako da uzmeš državni reket, otprilike. A ne da ispoštuješ da otvore biznis, sad gledaj kako pare da uzmeš. Dijaspora je sve vreme, ekonomisti nevoljno to priznaju, pokrivala naš deficit sa slanjem novca svojim siromašnim rođacima u Srbiji. Inače bi mi odavno bankrotirali. Odavno. To je ogromna lova koja ide rođacima, to je istina, jeste, oko 5 milijardi godišnje. Ta lova se menja u dinare i dinar, znači, podiže se platni bilans sa zemlje. Znači. Da, podiže se lažno platni bilans, jer to nije lova koja je prošla kroz proizvodnju. Novac nije prešao preko tržišta, ali, nego... Ali opet otišao je na neke usluge. Znači, tako na je. Tipa... Komunalne neko, usluge, da. Ali opet ti nemaš trgovinski deficit, znači ne zadužuje se na neki način s te strane. Ali tu dijasporu slabo poštuju. O, pogotovo ove, za mene su sve hoštaplerske vlade od 2000. Tako moraju da se nazovu, znači, hoštaplersko izdenje. Sudit će mi istorija. Ja sam, moj sud nije bitan. Za mene su oni svi pali do jednog, znači jednog tu čoveka nema. Nađe se možda po koji, ali zaluta otprilike. Ako se slažu sa mnom, ako ne, demantuj me, pa nije problem nikako. Znamo, nema što se kaže, tako je. Žalostno je. Evo vi šta su uradili, znači. Uspeli su sve da razjedinje, sve da posvađaju, znači sve Srbe da nas zabiju u kuće, da gledamo u računare ili gledamo programe na brojnim kablovskim kanalima i zato si ti u pravu, nema više na skupu nijednom. Maksimalni dotor ljudi na skupu je oko 2-3 hiljade ljudi. Ali mi smo krivi za to. Ispravili su nam svest, prosto rečeno. Da se stidimo ljudi koji smo bili, sa kojim smo ponosno u istoriji su izbacili sve čuvene pisce. Deca sad uče Harry Pottera, tako, to im je lektira. Da. A u naše vreme ipak nije to bio Harry Potter, nego su ipak kakve god da... Evo, u oči tvog javljanja, nekoliko sekundi pre nego što ćeš se javiti, sam upravo govorio o tome da da Srbi imaju višak i danas imaju višak novina, višak čitanja novina. Absolutno, nad čitanjem udžbenika. Volim tvoje analize izvanredno. Jer odatle dolazi cela priča. Znaš, Srbi su toliko konfuzni jer novine su ti 100 puta ispričale, ne znam, da je Vuk, njegova reforma sjajna, i 100 puta su ti ispričale da je on bio jedna hulja najobičnija. I sad ti se snađi, znaš, zato je udžbenik važan. Koji misliš kad kažeš Vuk? Vuk Karadžić. A, pa dobro sad. Pa evo ti sad Kurir, čas ovako, čas onako. Te, vidiš, Kurir je sad forsirao kampanju, mi ćemo dobiti ucenu od Rusa. Nismo dobili. Zašto sad niko ne tuži Kurir? Ma ko se to... Evo ti primjera radi jedan, znači, Kurir je forsirao kampanju, Rusi postavlja ultimatum, to su bile naslovne novine. Rusi ovo, Rusi ono. E sad, u ozbiljnim medijima, Guardian, recimo, ne znam koji je naš, ono, naš Daily Planet, one, oni znaju koliko će tiraš da podignu i ako budu slagali, koliko će to da i košta. Da. A ovde ništa se ne dešava. Ovde treba, da sam ja na mesto vlade, gospodo, sad ćemo da vas tužimo, da vas odaremo ko zeca i više vam novine neće postojati. Znači, takim lažima nećete moći da trujete narod, jer to se zove, ja mislim, se to zove obmanjivanje javnosti. Ako se slažeš sam. Kako da ne? To se zove obmanjivanje javnosti, ali ovde ne mogu da se setim kad je neko zbog toga nadrljao. Pa, to se zove obmana. Mislim, ti znaš da ne mirišem mnogo vladu, ali ovo je katastrofa. Znači pravljenje ruske, antiruske histerije. Znači, tu me su prednjačili Blic i, dobro, Blic znamo čiji je, ali Kurir ne znamo, sad verovatno se
okrenuo na drugu stranu, mislim, vratno čitamo između redova da se okrenuo na Miškovića u stranu, pa vratno. Izgleda da se okrenuo na drugu stranu, što se ja davno prognozirao, odnosno rekao sam da mi se čini da je samo Informer čvrsto Vučića i rukama i Pink. Jeste. Sve ostalo sutra može da dobije naređenje da okrene ploču. Jeste, slažem se s tobom. To je to. Strašna je to stvar što se dešava sa dijasporom. Ne znam da si pričao, nisam bio, znaš da sam bio, gde sam bio, tebi sam rekao. Uh-huh. Javnosti mogu kažem, bio sam i mnogo sam tužao što nas je malo bilo na Gazimestanu i Gračanici. Ma bre, koliko god vas je bilo, dosta je u ovom stanju u kome je srpski narod danas. Dosta vas je bilo. Ja, šta ti kažem, ne mogu da krivim narod, ne mogu da ga krivim nikako, iako vidim da se vrlo često ponaša, nemam izraz za to, znači jadno se ponaša, ali ne mogu da ga krivim jer ga toliko tresu, mesu, toliko ga muče, toliko ga kinje, razumeš? Pravo je čudo. Evo, pričajući ponekad sa Simom Spasićem, koji priča, znaš, ono 2000 Srba oteto, ubijeno i tako dalje. Ok, ta priča. Sad kad bi rekao pozvao njihove porodice da izađu na ulicu, ne bi 500 ljudi došlo. Ne bi, zato što zavise od primanja Srpska. I onda je, ako je ne bi od Srpska... Ne daj Bože, registruje ga od sekundu primanja. Pa, hvala Bogu. Ucenjen. Ucenjen. Tako se više voli živ dinar nego mrtav brat, na primjer. To je tako. Takva je ljudska priroda i oni se igraju nama. Jeste, nažalost. To je to. I sad slušam, evo, odličan članak sam pročitao na portalu 2 u 1. Kaže, Vučić se nikad ne bavi banalnim stvarima poput vanrednog stanja zbog komaraca, u Kraljevu virus zapadnog Nila. Dobro si me podsjetio za komarce. Šta smo ti ja rekli za komarce? Pošto nema privredne avijacije. Sećaš se da smo pričali? Tako je, ali ponovi još jednom, ne zbog mene, nego nema zbog publike. Nema, privredna avijacija JAT-a je uništena. Zato što je, smatra se da gubitaš, država nije stala iza njih. Etihad je nju otpisao i sad se snalazi se, brate, kud koji mili moj. Nema idu sa više, pumpicama na leđima više, i prskanje. Nema više prskanja aviona, što je najdelotvornije, najefikasnije ti se aviona. Možeš gomile hektara da pređeš, a dok ti sa prskalicom sa zemlje ne možeš. Znači, nema samo putićima. Samo putićima možda prođeš. Pa, tačno. I naravno, pošto oni kamioni su svi opterećeni tehnikom, oni mogu asfaltirani, ne mogu oni u Poljskoj, na Poljskoj stazi da prođeš. Znači, vrlo postoji. A to je to. Privredna avijacija je uneštena, normalno će biti sve više komaraca i bit će zaraznih bolesti, što je još opasnije. Kako bre, virus zapadnog Nila u Kraljevu? Nije samo to, nego pojavit će se još gore, žuta groznica, denga, groznice najavljaju da... Možda i malarija, s obzirom na promjenu klime, pa kaže da se pomerila na sever. Ne, malarija je bila endemska ovde prisutna, ne znaš, na Novom Beogradu su bile bare. Znači, malarija je bila prisutna. E sad, samo što se sve o tome ćuti i krije. Ma meni je fascinantno iz drugih razloga. Mi sve znamo, mi gradimo Beograd na vodi, mi ćemo ovo, mi ćemo ono. E, taj Beograd ono... na vodi, čije je to? Jer je Bora Đorđević je ispevao ono Europolis, sećaš se? Da, sećam se. A čije je onda to? Znači, to nije njihovo, nego su prepakovali samo tuđu ideju. Počeo sam emisiju time što je ovaj šejh, znaš, gde god ode, svud se prave neke makete u njegovu čast. Svima je obećao neke projekte tipa Beograda na vodi. U Indiji, u Pakistanu, u Kurdistanu. Svuda su napravljene makete onoga što će ovo napraviti, nikad ništa nije napravio. E sad, evo ti jedna analiza za Beograda na vodi. Ti praviš tolike stanove, tolike. A kako ćeš prevoz da napraviš za te ljude, a nemaš metro? Evo, stavi prst na čelo. Ma bre... Znači šta će u te saobraćajnice da bude, na šta će da liče kad nemaš nezavisni sistem transporta? Da. To niko, znači niko ne razmišlja. Znači ti moraš da napraviš most, znači obilaznicu oko saobraćaja, znači to te dodatni troškovi, znači Vinča, moraš da iseliš, znači autoput, znači nezavisni sistem transporta moraš da napraviš pre ili kasnije i šta ćeš da dobiješ? I kolika su tu ulaganja, kolika je državna ulaganja? Aj Peco, ti si iskusan čovjek, valjda si dovoljno i ciničan da znaš o čemu se radi. Kaže Goran Vesić, kako smo i obećali, svako vozilo javnog prevoza biće obezbeđeno kamerom kako bi se smanjilo nasilje prema vozačima i putnicima. Šta je pravi smisao nabavke kamera? Pa je sam, znaš, psihološki aspekt. Ne, mnogo prostije. Provizije, neko će provizije. Da uzme... Nije problem i provizije. Neko će uzme par hiljada kamera, to je problem. Ne, samo... ti moraš da usadiš narodu prevenciji. Da je on stalno gledan. Pošto sam ja vozač i ti, znači, svi smo vozači.
kad GSP ima onu nalepnicu pozadi, sačekaj da se vozilo uključi. Onog trenutka kada on žmigava da se uključi u kolonu, ti možeš da staneš, a ne da ga pretičeš i paralelno staneš. Tako je. Ako te uvati policajac da te odere od kazne. Znači, to je prevencija. Znači, ovde je opšte divljaštvo. Znači, nema potrebe kamere. Potrebna je prevencija i, kako se to kaže, nije prevencija, nego ova zakonska presija, represija. Znači, da se zna, on vozi ljude i ima prednost. I moraš da staneš. Ako neće da staneš, teško tebi. Nema problema. Da se ja pitam, napraviš li sudar neki, kopao bi godinu dana ili dve godine u Aleksinačkom rudniku ugalj. Pa ti piše, ne bi palo na pamet takve stvari da radiš. Znaš što ovi novi vozači, što se kaže, vrele krvi. Da, da. Imaš svoju besnu energiju da istrošiš. Trošit ćeš je na korisne stvari za državu. Kaže, još će biti nabavljeni novi aparati koji će na pravi način regulisati nivo buke u Beogradu, kaže Vesić, jer postoje ozbiljne pritužbe građana. Vesić, prevarant od 5. oktobra, taj je slistio vojsku, slistio je sve šta je, čega se dotakao, evo bio je, jer bio je član upravnog odbora Zvezde. I, gde god je bio, sve osušio. E, tako je. I šta nam sledi sad? Kraj. Kraj. Ali pazi, ovo je neka nabavka, javna nabavka, će biti tih aparata za merenje buke. Mislim, samo merenje buke ne smanjuje buku, ali ajde. Neko će tu da uzme provizije, pa će onda biti aparati za regulisanje buke, pa će i tu da se uzmu provizije. Oni samo o tome razmišljaju, to je cela priča. Pa dobro, ti znaš ja. Njihov mozak dalje od provizije ne dopire uopšte. Jer se uzela komisija da ispita odakle njima, koliko su zaradili, znači finansijsku policiju, znači uporedna primanja i uporedna, šta su stekli, Maliju i ovome. Ma jo, bre. Niti će dok su pod zaštitom. Aha, pa dobro, ja znam da je Vesić bio umešan u proviziju i naš ono što je Haški tribunal isplatio isporuku Slobodana Miloševića. A je on bio umešan u to? Da, on je, pa znaš da je bio glavni u toj ekipi. I ti slušaš šta kaže Vučić, nema zaštićenih. Pa dobro, mislim da još nije došao na red. Da, mislim, nema zaštićenih. Kad to u Srbiji nije bilo zaštićenih, čuti, molim te. Da. Ali ajde, lepo zvuči, 100 dukata vredi, što kaže, to je tako. Peco, hvala ti, druže moj, što si javio. Svako dobro tvojoj porodici. Ideš negde na letovanje? Teško, znaš, pa svi smo super imovinskog stanja. Pa ja mislim, jedno u Srbiji, ne znam da li iko drugi uzima kredite da bi otišao na more. Ja ne znam da li to drugi narodi rade. Pa, mislim, drugi narodi retko idu na more, idu pa kao paradajz turisti. Naš. Ja ne znam, brate, ne bi uzao kredit, idem na more, pa ne znam šta daje. Mislim, ono, da mi život zavisi od boravka na moru. Mislim, to, samo Srbiji uzme kredit, ode na more i onda godinu dana plaća što je bio na moru, mislim, van pameti. Ne znam da li se sećaš, ja sam bio, ajde da završim tom diskusijom, znači sve zavisi šta si dostigao, znaš, u to vreme, mislim, koji ti je civilizacijski pomak. Ja kad sam bio mali, upoznao sam Čehe koji su došli na Crnogorsko, pre deca smo bili, njemu je oduševljenje bio lift, verovo ti ili nije. Da, i uspio na kraju da ga zaglavi, znači čitav dan se vozi u hotelu u liftu. Da. Dete, znači nije video u životu lift. Eto, to kažem, sve zavisi šta nam je civilizacijska dostignuća. Tako je. Puno te pozdravljam. Hvala ti što si javio, svako dobro ti želim. Prijatno. Nebojša kaže, Milane, pa ti onda možeš bez problema da uzmeš američki i mađarski pasoš, pa kako da ne. A sada ozbiljno, ako želite da pronađete bliže podatke o precima koji su otišli u Ameriku, postoji sajt Ellis Island. Malo sam pogledao taj sajt, fondacija Ellis Island. Pogledajte, ako ste imali neke pretke, popisani su, pretpostavljam da nisu svi popisani, ali neki jesu. Ostrvo Ellis pored grada New York bio neka vrsta karantina za sve ljude koji dolaze brodovima u Ameriku i tu su američki činovnici unosili podatke o pristiglim useljenicima. Evo kako to opisuje jedan naš časopis. Ukoliko je u periodu od 1822. do 1924. godine vaš predak bio jedan od 22 miliona registrovanih doseljenika u SAD, možete ga pronaći na ovom sajtu. Na originalnom spisku putnika, pisanom rukom koji je preveden u elektronsku čitljivu formu, su svi, pa čak i oni koji su preko bare doplovili kao slepi putnici iz neke od evropskih luka. Na toj listi moćete da otkrijete kad je kojim brodom iz koje evropske luke i sa koliko para u džepu vaš deda ili pradeda stigao u Ameriku. Uz ove podatke saznaćete i koju boju kose i očiju je imao, koliko je bio visok, gde i kod koga je krenuo, iz kog mesta, koje nacionalnosti, ovaj podatak zna da bude netačan, kao i iz koje države. Saznaćete i to da li je bio pismen ili ne, koliko je u tom trenutku imao godina, kao i koliko dugo je putovao. Moći ćete vidjeti čak i sliku broda kojim je doplovio. Još jedna interesantna stvar, zavisno od obrazovanja službenika koji nosio podatke,
možemo pronaći pomalo komično upisane nazive gradova iz kojih su došli ili neverovatno pogrešno upisana imena naših ljudi koji su tada emigrirali. To sam primetio. Za kratko, odmah sam primetio. Da. Luka kaže članak koji ima smisla pročitati. Pozdrav Luka. Luka, hvala. Svakako ću pročitati. Kaže... Aha, sektori, neki sektori koje ne treba privatizovati. Pročitat ću docnije. Čedvik kaže smart tools, besplatni programi sa raznim alatima kao i za merenje buke. Da, da, da. Ma ne bre, ovi za proviziju bi potkivali buve. To je smisao bavljenja politikom u Srbiji. Znači, ako ima provizije, potkivaće se buve. Nema veze, proglasit će se stvari, da je to stvar od nacionalnog interesa i eto, moraju se potkivaju buve, to su propisi Europske unije, ne možemo u Evropu ako sa nepotkivenim bubama i ne znam ja šta, i to tako ide, to je razrađena šema, nema tu neke priče naročite. Kaže Mirko, pozdrav Milanče, sedim, razmišljam kakvi su to ljudi. Danica Bošković Drašković u upravnom odboru NIS-a. Po kom osnovu je Vučić to odobrio? No dobro, nije Vučić, to je Zapad preko njega kao namesnika uradio, ne samo to, kao i Ikebanu formira front stranaka vlasti i front kobajagi opozicije. Pa se kao fol održavaju izbori, glume svađe, paraziti uništiše državu. Evo gospoda državni činovnici Milojko Arsić i Nikola Altipamarkov previđaju bankrot početkom 2015. Pa što ne izađu pred javnost i kažu da je politika tog i tog u oblasti ekonomije vodi u propast. Neće slatka im lova da sede i zamazuju oči, hvala Bogu. Sve prolazi pored nas kao opsena, a strašni Gargamel nam spremio već odavno najcrnji scenario, a mi čekamo, šta? Bojim se da će predstojeći mogući događaj početkom jeseni nas tako tuširati da ni sve mogući predsjednik vlade sa svim budućim obmanama neće pomoći. Gaće na šiljak. Pa tu si negde dosta dobro rekao. Slažem se, ali opsena je opsena. I što teže živiš, što je vrlo interesantno, izgleda prividno kao paradoks, ali je inače poznata stvar u sociologiji, kad se vrlo teško živi, ljudi više para odvajaju za kocku, za loto, za rakiju, i ako bi trebalo da se ponašaju racionalnije, jel da, trebalo bi stegnu kintu, međutim, oni se otvaraju za poroke sve više. Tako da, opsena je draga, popiješ litar rakije i tebi je svet mnogo bolji, bar dok si stondiran, posle kad te to prođe kuku majku, onda opet litar rakije, bensedine, nije važno šta, bežimo od stvarnosti, a ko beži od stvarnosti? Pa onaj ko trpi od nje. Ko ima razlog da beži od stvarnosti? Zašto bi od stvarnosti bežao, ne znam, Novak Đoković ili neko ko je Punko Brod? Od stvarnosti beže onaj ko trpi od nje. A mi trpimo od stvarnosti i još uvijek dozvoljamo da nas televizija loži. Kaže Mirko, ubre, od kad nisam čuvao prezime. Ja ne čitam prezimena jer ne znam da ljudi hoće da se čitaju cela njihova imena i prezimena. Mirko kaže, poštovanje, malo pre voditelj spominjao, čitao pismo, dostupnost podataka o našim iseljenicima u Ameriku. Nisam stigao da čujem kako, gde se to može saznati. Mnogo vam hvala unapred. Nikakav problem, poslaću ti to, samo ne vidim ko je to, evo sad ću ti poslati taj link. O čemu se radi kad sam govorio o emigraciji i svim tim stvarima? Stvar je ovakva. Oni koji su odlazili tamo, ovi o kojima govorimo s kraja 19. i s početka 20. veka, to je bila ljuta ekonomska emigracija, tad nije bilo političkih razloga za emigraciju. Bez obzira odakle su odlazili, odlazili su u potragu za nekim boljim životom, to je bila baš potpuno ekonomska emigracija, ali ta ekonomska emigracija nije bila lišena patriotskih osjećanja. Prosto, eto, bili su vezani, zašto? Pa uglavnom su bili seljaci i bili su vezani za tu našu grudu kakva god da je, nisu oni mogli da se oslobode toga unutrašnje. Njihovi potomci su se oslobodili, ali ti koji su prvi otišli, zbogom liko, zdravo Ameriku, umrijeću, zaboravit neću i to, nisu mogli se osloboditi stvari. Zato su pohrlili na Solunski front da izginu tamo, jer su unutrašnje, ali su otišli samo za tu pustu kintu. I na moju
praded je radio, ta Čukundeda u stvari je radio tamo, vratio se do neke pare beznačajne, otišao opet, onda opet se vratio na Solunski front. Prosto je tako, osjećanja su ih vukli. I ta neka prva emigracija je prošla vrlo loše, to su bili manuelni radnici, teški fizički poslovi, nisu tada odlazili lekari, stomatolozi i tako dalje. Drugo je bilo. Kaže, provizija nego šta, kaže Nebojša. Pre par godina su pravdali povećanje cene karte u gradskom prevozu kupovinom uniformi za vozače. Danas uniformisanog vozača nigde na vidiku, a karte naravno i dalje skuplja, pa hvala Bogu. Kaže, Stojan, šta ti misliš o patriotizmu Novaka Đokovića? Meni deluje kao kvazi patriot. Ne mislim ja o Novaku Đokoviću, nego onako načelno mislim da Boga čovjek nije sposoban za patriotizam u 90 i ne znam, aj lupim, 98-9% slučaja. Prosto ko je bogat, njemu je to i nacija i zaviča i sve. Dakle, da se vratimo. Ti nesrećnici koji su otišli, to je ta ekonomska migracija, ona se vremenom i dizala pomalo, pa su njihovi sinovi već bili industrijski radnici, unuci su već pomalo radili uslugama. Danas imate potomke mnogih od tih Srba koji su u Hollywoodu. Gledajte bilo koji film, pa kad se završi film, pogledajte spisak onih koji su radili na filmu. Ima sigurno 10% onih koji su, sad ne mogu ja da ocenim po imenu da li on uvek Srbin, Hrvat, šta je, ali primetit ćete prezimena po kojima ćete ukapirati da su to ljudi koji su davde, do sad su već dobro etablirani. Drugi talas emigracije je krenuo, ozbiljan talas emigracije je krenuo posle Drugog svetskog rata, to je ta jedina naša politička emigracija koja se pojavila, oni koji su pobegli od komunista. Oni su otišli tamo i sa sobom nisu se loše snašli, većina njih je vrlo dobro prošla, bili su sposobni ljudi, neki su stekli pristojne pare, dobro se etablirali, ali odneli su odavde, pretpostavljam to i danas postoji, odneli su ono naše džapanje oko svega i svačega, ono ujedanje oko gluposti, ovo je za onoga, ovo je ovakav, ono je onakav, cepanje, ono stalno srpsko, što je meni ovako, kako bi rekao, i ovde mrsko, a zamislite sad u tuđem svetu gde bi trebalo ste kompaktniji, vi se i tamo delite. Onda je došla ta 60. godina, prva ta ekonomska emigracija ovde, kad se ispostavilo da u socijalističkom modelu su malo preterali. Pokrenuli su milione sa sela u grad da bi bili industrijski radnici, ali su pokrenuli jedno pola miliona previše. I nisu znali šta će sa njima, i onda su im podelili pasoše. I otišao je taj jedan deo. I otišao napolje. Oni su bili manje više, govorimo o Srbima, manje više jugoslovenski orijentisani ti koji su otišli tamo. I odmah je počelo šmerco između njih i one političke emigracije, da ne govorim da se UDBA gurala kvalitetno u celu tu priču. I počelo je da šmercu. Odmah su se napravili razdori i opet kažem, nije mi jasno razdor u tuđoj zemlji. U tuđoj zemlji nekako, dok sam ja živio napolju, ma bilo mi drago kad vidim bilo koga da je odavde. Bilo koga da nisam ga pitao uopšte da li je dobar, da li je loš, ne znam koliko puta su mi prespavali razni Srbi koji nisu imali gde da prespavaju, koji više nikad nisam video. Prosto eto, naš je, pa sad, on privatno može bude i dobar, i loš, i zeleni, i crveni, i plav, ali naš je. Mi smo to osjećanje pripadnosti podredili osjećanju ideološke pripadnosti. Što je velika i lična glupost i glupost za jedan narod. Ideološka pripadnost je nešto što je daleko ispod nacionalne pripadnosti. Ali Srbi to tako tretiraju, brat je mio ako je moje ideologije bio, a ako nije onda mi je mrzak. To tako ide kod nas i tako je treba bude. I ta emigracija koja je otišla, ekonomska emigracija, njoj niko ne može da zameri što je manje više pomagala samo svoje familije. Vrlo teško sad zameriti tim ljudima. Oni nisu otišli iz zemlje nešto mnogo veselo, nego nisu ovdje vidjeli šta će, mada su vremena bila bolja nego danas. Otišli su i pomažu svoju porodicu. Naravno, to je već druga generacija došla koja i ne zna da li ima porodicu ovdje. To se polako suši, ta veza između emigracije i ovih ovdje. Čim to dođe druga, treća generacija, gotovo zaborave se. Braće od tetke već nisu rođena braća. I to tako ide. I ova nova emigracija naša koja je krenula unazad 20 godina, kažu da se za vreme Slobodana Miloševića iselilo ukupno iz zemlje negde valjda oko 200.000 ljudi,
ali od dolaska DOS-a na vlast je krenula kvalitetna emigracija, tu se godišnje iseljava bruka, ne znam koliko, ali kažu da je preko pola miliona otišlo u ovih poslednjih 14 srećnih evrooptimističkih godina. Nije nemoguće. Osjećaj besperspektivnosti je danas mnogo veći nego u vreme Slobodana Miloševića. Onda je perspektiva bila skučena zbog ratova, zbog mnogo stvari, a danas je perspektiva skučena jer je model društva koji je izabran bez perspektiva, potpuno. Nema izgleda na uspeh. To danas osjećaju već i veoma prosečni umovi, osjećaju da je besperspektivno. I znači, besperspektivno na duge staze. Jer je potpuno pogrešan model izabran. Vi sad šta god uradite u okviru pogrešnog modela, samo tonete. I to će se nastavljati i dalje. Naravno, model nije izabran u Beogradu, izabran je negde drugde za Srbiju, ovde su samo sprovodioci modela. No, emigracija, htela ne htela, takvi su Srbi, takvi smo mi, vremenom će se sve više otuđivati od matice. Sačuvat će etnopsihološke osobine. Neki novi klinci koji će se roditi za 30 i 40 godina, džapaće se između sebe, deliće se, svađaće se, neće znati zašto to rade. Jer etnopsihologija deluje kao x raci, prolazi kroz generacije i nosit će u sebi iste etnopsihološke osobine, samo što će se zvati George, Fritz, nije važno, Jean, potpuno je svejedno kako će se zvati, ali će njima i dalje kolati etnopsihologija. Neki će reći, imao sam neku babu Srpkinju, ali će baš od te babe dobiti etnopsihološke osobine kojih neće moći da se otrese. To je vrlo zanimljivo. Kaže Nebojša, u pravu si za ono džapanje napolju. Evo, dela jedne pesme iz Amerike napisane nakon Drugog svetskog rata. O neslogo i zavisti i kćeri adske zmije, gdje bi živjela da Srbina nije. Tačno tako. Ujedamo se između sebe gde god stignemo. Zašto je to tako? Ajmo, nisam ja ni psiholog, ni nešto bi mogao da zađe mnogo duboko u to, ali mi je očigledno da se džapamo na vašaru, kad se nađemo pa se podžapamo. Ja ne mislim da jedan narod treba bude idila, niko se ni sa kim ne svađa, svi se slažu, to je bilo bolesno stanje duha. Ali ni ovo nije zdravo. Ni ovo nije zdravo. Ovo ideološko deljenje Srba ne u dve ili tri, nego u 103 kolone je nevjerovatno. Ako postoji narod koji je talentovan za nijanse u ideologiji, to su Srbi. U nijanse, znači, ovaj je, ne znam, desničar, pravoslavac, ovaj je desničar ateista, pa se onda oni pravoslavci dele na ono, nove, stare, pa one koji vole Ljotića i one koji vole Nedića, pa one koji ne vole Ljotića i Nedića, i onda to tako ide. Dok se dođe do onog posljednjeg, to je već 20. frakcija prve ideje. Neverovatno kako radimo u tim stvarima. Dakle, počeo sam pričati o tome kako će prije ili kasnije doći do otuđenja ili otuđavanja, kako god hoćete, emigracije od matice. Za neke nove klince koji se zovu, ne znam, George, Fritz ili Jean ili Johan, Srbija će postati turistička destinacija. Mesto gde su nekad živeli preci. Ali gotovo, on više ne misli na srpskom jeziku, on više ne nosi srpske mitove, samo ono što je prošlo kroz etnopsihologiju, prošlo je. I to je problem srpske emigracije. Živio sam neko vreme u Mađarskoj, u kojoj je tamo do Rakocijeve bune živelo 200.000 Srba. Danas sumnjam da ih ima više od 10.000, ali sumnjam da i ti 10.000 se izjašnjava kao Srbi, a sumnjam da više od 1.000 govori srpski jezik. To je to. Gde su Srbi iz Novorusije, o kojoj danas tako pričamo, i slaveno-serbska i tako dalje? Pojela maca. Poslednji koji se prijavio ovde da je Srbin je bio Dmitri Vojnović, onaj pisac vojnika Čonkina. On je poslednji koji se prijavio da je Srbin. Da sam ja čuo. Nestajemo, topimo se. U Americi, kaže, u Čikagu 170.000 Srba. Zašto? Ima ih više. Ali se više ne izjašnjavaju kao Srbi, nego kao Amerikanci. Gotovo, topimo se. Gde god odemo, nestajemo. Nestajemo i ovde, dao Bog. Kaže, Stojan, zatvori 10 Srba u jednu sobu i pusti im dnevnik, za pola sata ćeš imati 5 mrtvih i 3 ranjena. Pa otprilike, nisi mnogo pogrešio.
Kaže, Marko, a tom džapanju naše političke emigracije kumovala je UDBA, ubacivanje svojih ljudi. To nikakve sumnje nema, ne samo to, nego su štampali falš emigrantske časopise. Mnogo je UDBA poradila na tom džapanju, ali ja mislim smo se mi džapali dok UDBA nigde nije bilo. Možda ne tako krvnički, možda ne tako do koske, ali čito si Nušića i Domanovića, znaš da smo se ujedali uvek. Najveći posao nastavlja dalje Marko je odrađen stvaranjem američkog raskola u SPC, kome je takođe kumovala država. Lepo bi bilo da se jedna emisija odvoji o tom fenomenu, jer metodi propagande u doba tog raskola su metodi komunističke propagande koja postoji i danas, ali je prefarbana u novu boju. Pa da nešto naučimo i budemo kompaktniji narod i ne džapamo se toliko. Da bi bili kompaktniji da se ne džapamo, nije dovoljno ukinuti UDBA i komunizam. Moramo malo da čeprkamo po svojoj etnopsihologiji. Još kao deca se mi džapamo. Dok još ne znamo za UDBA. Dok još ne znamo u kom sistemu živimo, džapamo se kao deca. Odakle to ne znam, kažem, to dolazi od nekud, nemam pojma, dolazi od nekud. Nešto nikad nismo vaspitavani u onom duhu nema brata dok ne rodi majka. Nego smo uvek vaspitani, ono, brat je mio koje vere bio. Nešto tu nije, ne mogu, na kraju krajetno psihologija ne može se menja, ona je konstanta. Ali da, decu bi trebalo odgajati, makar kroz prosvetni sistem, ako ne može drugačije, u duhu jedinstva. U duhu jedinstva nacije. Srbi se još nisu vinuli dotle, a nešto ne verujem ni da hoće. Jer danas postoji mnogo veća industrija svađanja Srba nego što je postojalo u vreme komunizma. Zaglupljivanja, utucavanja u glavu, šta god hoćeš, brainwashinga. Ovo što se danas radi srpskom narodu, ja mislim da bi i Beriji, i Dzeržinskom, i Gebelsu krenula voda na usta kad bi videli šta se danas radi Srbima. Da bi se pojeli što oni za ovo nisu znali. Jer ovo što se danas radi je katastrofa. I ne može se očekivati od jednog sluđenog naroda da racionalno rezone. Ljudska vrsta je tako sazdana da bar 90% primeraka. Da li je reč o Papuancima ili je reč o Norvežanima, potpuno je svejedno. U svakoj populaciji oko 90% ljudi je materijalno orijentisano. Ne mogu da prekorače granice materijalnog sveta. Tako je od Boga dato, kako god hoćete. I njima se igra propagandna mašina. Njima se igra propagandna mašina, jer im obećava te šarenu lažu, nešto im i da, nije da ne da, ali tako se odigrava cela stvar. I možda 10% ili čak manje duhova je u stanju da se digne iznad toga i da vidi igru. Kako ko vidi, ne vidi ni svi jednako, ali kapiraju da igra. I time se igraju mašine propagande. A Srbi, sticajem okolnosti, Srbi su vekovno, u proseku govoreći, znači ne govorim ja sad o ekstremima, nego u proseku, mi smo sirotinja. Uvek bili. Možda nismo uvek bili gladni, ali smo bili sirotinja. I ti kad kod sirotinje probudiš tu želju da nešto poseduje, oči su uvek veće nego usta, lako se igrati time. Lako se igrati time. I time se igra propaganda. Biće vam bolje ako se odreknete deke. Na primjer, to je neka poruka koja se šalje, podsvesno se usađuje u mozak. Ili, kad nemamo veličinu u našoj generaciji, među nama živima nemamo nikakvu veličinu, ili nismo sposobni za veličinu, za podvig. Najlakše nam je šta? Da napravimo podvig? Ne. Najlakše nam je da se pokakamo na onima koji su podvige činili. Onda su oni jednaki nama. Onda zarad svoje malenkosti ubijamo veličinu sopstvenog naroda. Čitamo novine, ne knjige. Čitamo internet, ne udžbenike. Služuju nas preko televizije, ne sedimo jedni sa drugima i razgovaramo. Kad su ljudi sedeli, razgovarali, fizički bili to, pa bre, ako se i pojavi sad neki nesporazum, izubijaju se, pa se namesti priča. Ovako, kad ne možemo jedni do drugih da dođemo, onda se preko interneta prepucamo u nedogled, kraja nema. Tuča je prirodan kraj svake loše polemike. Internet nema tuču. Nema načina da se zaustavi budalaština.
Kaže Milan, dobar dan Milanče, molim za komentar sve težeg stanja u Ukrajini, sve veći broj civilnih žrtava, ako ovo nije humanitarna katastrofa, ne znam šta je, očekuješ li konkretne korake Rusije u rešavanju problema u Novorosiji? Lično ne očekujem konkretne poteze Rusije. Iz nekih razloga ne bih širio ovu temu, ali ne očekujem nikakve konkretne poteze Rusije. Bojim se da će ovi u Novorosiji biti ostavljeni na milost i nemilost ukrajinskoj hunti. Pa, što i... Mislim, ja sam uveren da oni mogu se izbore sa tim, ali da bi im lakše bilo da znaju kakva je situacija, da se ne nadaju. Najteže prolaze oni koji se nadaju. On je predvojen. Kao što su Srbi u Ukrajini bili predvojeni, pocepani, čekajući pomoć iz Beograda. Što pre shvatiš da si sam u nečemu, to si otporniji. Što pre shvatiš da iza tebe zemlje nema, to ćeš se upornije boriti. To je tako. Ovi iz Novorosije što pre shvate da iza njih zemlje nema, borit će se bolje. Pobjeda ne pripada onome ko je jači, nego onome ko je spremni da izdrži. To je tako. I bit će tako dok je sveta i veka, nema veze da li će se ratovati fantomima ili sekirama, uvek će ta istina da stoji iznad svake borbe. I da završimo ovu priču o emigraciji, samo pa idemo na pauzu. Naša emigracija je danas. Bilo je momenata kad je ona bila poletna spram Srbije, pa je urađena milion puta. Delom je i sama kriva za to. Skoro mi je pričao jedan moj prijatelj iz inostranstva kako su u nekom klubu tamo skupili 30.000 za Obrenovac, 30.000 evra su skupili za Obrenovac i uplatili, čik pogodite kome, vladi Srbije. E, sami trčite na prevaru. Tu nema mnogo pomoći. Onda ne treba se žale. Ne treba se žale. Ako nisu ništa naučili do sada, ne treba se žale. S druge strane, naša emigracija, mislim da uopšte ne shvata koliko je teško stanje u Srbiji. Ona shvata da je teško materijalno stanje u Srbiji. Pomaže svoje porodice onoliko koliko može. Pomaže i oni preživljavaju, kupe po nešto, plate po neki račun, sve to razumijem, to je plemenito i to je ljudski. Međutim, ne shvata koliko je teško duševno stanje u Srbiji. Ne shvata koliko je ovde ispiranje mozga otišlo. To je, čini mi se, mnogo teže od ekonomske situacije. Jer vi ekonomsku situaciju možete popraviti, bilo je bumova za 2, 3 pa i 5 godina, izmenite sve. Ali mozak ne možete da vinklujete na dnevnom nivou baš tako lako. Neke generacije će odrasti u ovim modelima koji su i danas usađeni i tako će misliti do svoje 70. godine. Ne može mozak tako lako se prepakuje kao ekonomija. Mislim da naša emigracija ne shvata koliko je teško stanje u Srbiji što se toga tiče. Mi ovde danas nemamo medije, ili ajde da tako nazovem, nemamo kontramedije. Nemamo medije koji su kontra svetskog, novosvetskog poretka, ispiranja mozga i tako dalje. Ovde od svih tih medija, bar elektronskih, ostaje ovaj radio. Ovaj radio koji stoji naspram RTS-a, naspram niza radio stanica, naspram Pinka, mi mali, nas nekoliko ovde, to je nedovoljno. To je nedovoljno. Ne može se odupreti. E to naša emigracija, čini mi se da ne shvata kako treba. Jeste mnogo toga u stomaku, ali nije sve u stomaku. Džabe, ako se ne promeni model, ako se u glavama stvari ne izbistre, bar u jednom pristojnom broju glava, ne može nikad u svim glavama ništa se izbistri, ali ako se ne izbistri nešto u glavama, sipat ćete, braćo, lovu svojim porodicama i kao bunar da bacate. Kad bi Srbija našla model da tih 5 milijardi koliko stiže iz inostranstva, polovina da se uloži u obnovu neku, onda bi te porodice tih emigranata mogle nešto da rade pa da zarade, a ne da budu oslonjene na sisicu, da stalno dobijaju nešto. Naravno, model ne postoji. Kad biste dali državi, samo bi političari iz toga bili bogati. Ne treba, ne kažem treba dati sad pare, to daleko od toga. Ne postoji model. Ali samo zakrpiti stomak neće biti dovoljno. Neće rešiti problem. Stomak će se krpiti
ali Srbija će dalje opadati. Ono što je pre svega ozbiljan zadatak danas, razumeli to ljudi, ne razumeli, svet je takav kakav je, u njemu haraju mediji, haraju gospodari sveta. Ili ćemo se odupreti na toj ravni, na propagandno-političkoj ravni, ili ćemo potonuti. Ako ne možemo u medijskoj sferi da se odupremo, sve drugo će biti uzalud. Tako je svet danas sazdan. Možda bi bilo srećno da se ugasimo i mi i B92 i svi ostali. To bi za Srbiju bilo dobro. Makar mi propali, dobro bi bilo da se i oni ugase. A to se neće desiti. Možemo propadne samo mi, oni neće sigurno. Zato mislim da je važno, ne govorim ovo zbog mene i zbog ovog radija, nego mislim da je zaista važno da srpska emigracija shvati da se danas borba odvija u ovoj sferi. I da ako želi dobro Srbiji, mora u ovu sferu da ulaže. Mora u ovu sferu da ulaže. Ne za, da bi ja živo dobro, da bi ovaj radio preživao. Otvorite drugi radio, otvorite bilo šta. Smislite časopis. Uopšte ne govorim zbog nas, ovde i sada. Sami uradite nešto. Nema veze, slobodno to uradite. Ali u ovoj sferi se dobija i gubi bitka. Ne u sferi ekonomije, ne u sferi bratskih odnosa, ne u, u ovoj sferi se do... Tako je svet, kažemo, u ovom trenutku sazdan. Mi možemo sad ga zamišljamo drugačijim, ali u ovom trenutku je to ovako. Ko ne misli da vlada savremenim sredstvima, pa i političko-propagandnim, nego hoće arhaičnim sredstvima ili nekim futurističkim, taj ne poznaje život uopšte i taj će propasti što god radio. Prema tome, u ovoj sferi medijsko-propagandnoj se danas vodi glavni rat. Ako emigracija želi pomogne, treba tu da pravi nešto. Tu treba da uradi nešto. Bez toga, mi smo potpuno nemoćni protiv Europejaca. Ovaj radio sluša 4-45 hiljada ljudi na dnevnom nivou. Aj pogodimo koliko sluša RTS ili Pink, gleda. Od tog od ovih 4-45 hiljada koji nas slušaju, polovina iz inostranstva. Ili trećina, ajde, možda sam preterao, polovina, trećina iz inostranstva. Mislim da ljudi ovde to bolje razumeju u kojoj sferi se bitka odvija, jer su izloženi teroru medija. Evo samo mali pokazatelj. Ovog meseca smo 3 puta više para, da kažem, dobili od Srba iz Srbije nego Srba iz inostranstva. To pokazuje koliko ljudi ovde bolje osjećaju šta se ovde dešava. Zašto su važni mediji? Ne ovi mediji, ja bih lično bio srećan, postoji 5 ovakvih medija. Ništa se ja ne sekiram koji je bio slušaniji i gledaniji, uopšte nije važno. Ali, evo, to pokazuje stanje duhova. Kaže Mićo, Milanče, sve dobro zboriš u vezi emigracije, mislim da ona može biti samo brojnija kako ovi već nekoliko godina rade, pa ja šta. Jer ako mi obični smrtnici, da se ne zabore i počnemo praviti spisak onih koji su decenijama grizi naš budžet, našu budućnost, evo moj prilog, na primer, doktor Ramboman Božović da se preispita, a ima ih na hiljade još štetočina. Ja bih smeo paru da stavim da Radoman Božović, kakav god da je, nije među prvi 100. Da nije među prvi 100 u Srbiji. Ali priča se da je opasan igrač bio. Ali u neka druga vremena kad se cifre nisu merile milijardama nego milionima. 30.000 evra vladi Srbije, kaže Nebojša, pa to je lud narod, što kaže Dejan Jekić, ovima ne bi dao ni cigar. Ljudi imaju potrebu da veruju. Pa i ta emigracija ima potrebu da veruje. I tamo postoje ljudi koji se dive današnjoj politici srpske vlade. Ne možete to da im zamerite. To su ljudi koji isto uključuje satelit pa gledaju Pink, RTS i tako dalje. Slavi se ovde uspeh svaki. Ja zato uvek predlažem, kad se nešto meri, da se meri realnim kriterijima. Da se batali priča, nego se postaje prosto statistički pokazatelji, najjednostavniji statistički pokazatelji. Jer taj isti što danas slavi Vučića, a živi u inostranstvu, pa mu se čini da Vučić vodi bajkovitu politiku, taj isti mora sve više para da odvaja za familiju u Srbiji, jer ova sve teže živi. I njemu to ne udara u oči. Da nešto tu nije u redu. E, tako je to. Politika se meri, život se ne meri frižiderom, ali politika se meri frižiderom.
pusti me sa velikim pričama, ne moš ko Marse da isprskaš, što će mi praviš Beograd na vodi. Jel vi vidite tu razliku u moći i nemoći? Kakve veze? Ne možeš ko Marce da isprskaš. Ne možeš da rešiš banalan problem, problem koji su rešavali pre 30-40 godina. Ne možeš da rešiš banalan problem, a sad ćeš da praviš projekte nebeske za 22. vek. Pa vi stvarno mislite, da mogu tako se preskaču stepenice, da može tako se raditi, to je nemoguće. To je jedna prosto politika koja besperspektivna, nelogična, okrenuta od života, to nema ništa. To je emigracija, treba što pre da razume, ako hoće da razume, a i ne mora. Što kaže ono, i ne mora. Ilija kaže, dobrančika Milane, zdravo sokole moji, da li su kosovski boji, srpski ustanci, balkanski rat i prvi i drugi svetski rat, dakle sva ta borba i nastojanje da se bude slobodan, da se bude svoj na svome, da se bude i opstane Srbin, i ostane Srbin, praktično besmišljen i posmatran s ove distance kada se ima u vidu ovo današnje maltene irreverzibilno osipanje i propadanje srpstva. Da li smo došli do onog stadijuma koji se u životu jednog pojedinca može ilustrovati kao spoznaja istog na zalasku života tamo negde u 7. ili 8. deceniji života kad da je praktično imao i vodio promašen život? Aj nek to ostane za sljedeći sat, složena je priča. Idemo na jednu pauzu, samo smo ponos nekoj. Gnev Srbije, snaga naroda.rs 361-5361, pozivni za Beograd 011. Vraćamo se u Gnev Srbije. Kao što rekao, Hilija nam je napisao onu poruku gde kaže da li su kosovski boji, srpski ustanci, balkanski ratovi, prvi i drugi svetski rat, dakle sva ta borba i nastojanja da se bude slobodan, da se bude svoj na svome, da se bude i ostane Srbin, praktično besmišljen i posmatran s ove distance. Za dobar deo Srba jesu. Kaže Bubilije Sir, kaže, kad nema stare slave, kad nema nove slave i stara slava bledi. Jeste, jer su individualne slobode, slobode čovjeka i građana, pojele nacionalnu slobodu. Nacionalna sloboda je za Srbu uvijek bila sve, tokom cele istorije. Ljudi nisu pravili razliku između svoje lične slobode i nacionalne slobode. To je bilo jedno isto. Sada su naše građanske slobode daleko nadrasle nacionalnu slobodu. I vi kao građani načelno možete biti slobodni za vreme okupacije. Ako vam se uvažavaju vaša prava čoveka i građana, okupacija vam ne smeta ništa. To je danas slučaj u Srbiji. Tačno obesmišljene su one slobode naših predaka. Prođe jedna generacija, više se uopšte ne osjeća šta leži u korenu problema nekog od pre 50 ili 100 godina. Šta danas reći klincima, šta je stajao u osnovi problema 89. 90. godine kada je počela da se raspada Jugoslavija? Šta to danas možete kažete klincima koji su rođeni 85. Oni ne razumeju problem. Dobar dan. Dobar dan, Dušan ovde. Zdravo, Dule. Evo, glas iz Malog Požarevca. Bio je uzor Mirko Apostolović. To uzor je valjda visoki. Mislim, na turskom možda znači visok, ali to nije bitno. Po meni je on visok jednim gestom koji je ovako, na jednom putiću se sreo sa Milošem Obrenovićem i nije htio da se skloni Miloš Obrenovića. Dakle, Miloš Obrenovića priznaje kao prvog, kao vođu, kao vožda. Ali neću da ti se sklonim sa putića. Neću. Zašto? Pa stari sam. Ili tako nešto. Ili možda me boli noga. Imam razlog zašto neću da se sklonim. Ne mogu. Šta treba se sklonim ako mi, na primjer, rana neka, ranjena leva noga, ne mogu posle se vratiti. Survan su u jarupu. Dakle, to je jedna slika iz tog vremena, a druga, jedan naš slušalac koji se javio pre izvesnog vremena, svedočio je o tome kako su kidisali ljudi u Obrenovcu i ljubili ruku Ivici Dačiću. Da. Toliko. Taman tolicno se razlikujemo od onih, od one generacije Mirka Apostolovića. Taman toliko. Znači, mi smo sada, ja sam juče ili pre neki dan sam govorio o stvarima zbog kojih se stidim srpskog naroda, što pripadam srpskom narodu i što sam Srbin, ili već ne znam kako da formulišem to drugačije, jer ja ne mogu da budem nešto drugo, ja sam to, ali se stidim svojih loših osobina.
Ne mogu da ih farbam i ne želim od G da pravim pitu. Znači, to je G, ma kako ga pozlatili i ostalo. Dakle, ti koji kidišu da poljube ruku, ti koji ne šalju priloge iz inostranstva. Nekad je jedan slepi pesnik mogao guslar da ide od sela do sela i da širi poruku svojim desetericom i guslama. To je takvo vreme bilo, sporo vreme. Sada je neophodan veliki novac i mediji. Sada je obračun u eteru, znači u vazduhu, oko planete idu ti talasi. Znači, dakle, mi ne možemo to drugačije bez pomoći Srba iz inostranstva. Srbi koji su u inostranstvu su pobegli odavde, izvukli se, otišli od nemaštine, od bede i tako, razumem. Ali imaju obavezu da pomognu onome, onima koji su ostali na crti, na bojištu, u problemu, u bedi, u svim mogućim mukama koje imamo. Oni kako mogu da pomognu? Novcem, dakle, mediji moraju da se razviju. Oni imaju novac, imam rođaka koji zarađuje milijona ovih dolara godišnje, kod njih je takmičenje, čak i dakle, ako zarađuješ ispod milion, ti nisi ništa. Ako zarađuješ iznad milion, ti si nešto. Ja tvrdim da moj rođak nije ništa. Dakle, dakle, ja pokušavam, znači, kao hirurg, ne želim da previjem ranu, ne znam nijakakvim ukrasnim zavojima, nego ja želim, znači, da ta rana čir mora da pukne. Mora da pukne, taj sadržaj mora, i sve te naše užasne osobine, znači, moramo da ih ispravimo. Mi smo ona priča, vrlo komplikovana, strašna priča koju učimo u obdaništu. Ja se sećam, možda sam je učio u prvom razredu osnovne škole ili od roditelja, dakle, svinja i žir. Svinja rije ispod hrasta, rije, sita, ugojila se, ono. Hrast se suši. Rastura žile hrastu. To srpski narod radi. Prolazio sam Srbijom i kroz mesta koje su propale, gde su urušeni krovovi, ali sam prolazio i kroz mesta gde su kuće dugačke po 100 metara. 100 metara sa lavovima pozlaćenim i ne znam nije šta koje kakvim glupostima i užasima, gde ne stanuje niko. Gde se po Freudu, znači, takmiči ko ima veći. Ko ima veći, pa su preneli ko ima veći Mercedes, ko ima više kubika u motoru, ko ima dužu kuću, ko ima ovakvu kuću. To se deca time zanimaju i mere ko ima veći kad imaju ne znam nije koliko godina. Mi smo ostali u razvoju deteta, pubertet, predpubertet. Da, moja da. Kuća je 100 metara. Moja kuća ima 4 sprata. Ali moja kuća prazna. Abortus sinonim, kako beše? Otišao da se očisti. Da se očisti. Da se očisti, Srbijo, Srpkinje. Čiste moje Srpkinje. Da. Dakle, danas je vreme. Spomenica albanska kod srpskog naroda se stiče. Kako se stiče? Uplatnicom. Uplatnicom. Niko nas ne tera da idemo preko gudura, da jedemo opanke, da umiramo promrzli i ne znam nije šta. Nismo mi za to. Spomenicu danas možemo da steknemo uplatnicama, svaka čast Albancima i svaka čast Hrvatima. Kad bismo bili barem delom kao što su oni, mi bismo se spasli. Oni su masivnom finansijskom pomoći stvorili svoju državu. Korumpirali su, kupili su koga god treba. Od Monike Levinski da radi ono onome kome treba, do onoga kome je rađeno to od Monike Levinski. Da. Kokus njihov tamo u Americi je nevjerovatno snažan. Švajcarska i ne znam nije šta. Kupili su, sve su kupili. Pa kako se to kupuje Srbijo? Pa parama. Zašto je Srbijo danas lakše da odeš na pivo i da prevrćeš to pivo nego da pošelješ jedan dinar organizacijama koje možda mogu da nas spasu? Evo sad, šta je naš radio sada? To je jedna slamka spasa. Ali stvarno je tako. I naš narod ima zabludu da su narodi večiti. To mi se čini, ono kao gde može narod da propade. Kako? Gde su Feničani danas? Pa naravno, ali kako ja to da objasnim ljudima ovde koji misle da su večiti? Srbija je večna kategorija, srpstvo je večna kategorija, a kuće nam se zatvari ovde u selu. Jesu narodi večni dok su spremni da se bore za opstanak i slobodu. Kad prestanu, onda više nisu večni. Nema to cela istorija pokazuje. Srpski juriš sada. Juriš jedino koliko ja vidim je juriš u Švedsku, juriš u Norvešku, juriš u Abu Dhabi, juriš u Ameriku, u Kanadu.
Novak Đoković je lakmus užasa. Gde god se mučenik pojavi, pola stadiona su Srbi, mašu srpskim zastavama, navijaju, svaka im čast, ali to je pokazatelj užasa. Gde na bilo kojoj tački zemljine kugle pola stadiona su Srbi, da se pitaš, da, u nekim vukojebinama ima Srba, to je fantastično, to sam primetio. To je neverovatno, znači nema problema, Južna Afrika, Novi Zeland, bilo koje mesto, Srbi, katastrofa, u redu da prihvatim tu užasnu činjenicu. Ali onu spomenicu koju je nekada kralj Aleksandar delio svojim drugarima sa Kajmak Čalana, jedino možete da steknete danas, vreme je takvo, uplatnicom. Čuvajte tu uplatnicu, to je vaša spomenica. Stavite na zid pored ikone, pomogao sam taj radio, poslao sam $100, poslao sam $50, neću da, evo, hoću da skinem kilažu. Imam rođake u Čikagu koji idu na ono skidanje slanine, mislim da se zove liposukcija ili tako neka. Tako je. Znači ona nakoka 100 kila, muž je neurolog, a ona jede, ona mora da pojede. On je od onih koji zarađuju preko milion. Znači ona mora to da smesti u svoje debelo crevo. Ja mislim da pati što mora da ide u WC. Ona kad bi mogla da to sve ostane u njoj, da to da i mase takvih ljudi, da to večno ostane to. Tragedija je rastati se od produkata varenja. E, znači, hoću da kažem, znači, njih natirati da pošalju neki dinar, to će da se pokrade, to će da se, ne znam, ovo, to će da se ono. Pa neka se pokrade. Pa neka, kako da kažem, i kad se u ratu puca, pa ne pogađa svaki metak, ispališ čitav Rafal da bi pogodio jedan metak, ili 1000 metaka da bi pogodio. Pa znači, ne možeš računati da svaki dinar ode na pravo mesto. Zato mi je ta besmislena, ta njihova, to ne znam, pokrašće se. Pa mislim, pa gluposti. Besmisleno, mislim, hoćeš da sada svaki dinar, pa onda dođi u Srbiju pa učini konkretno delo, lično idi na... Razumem potpuno o čemu govoriš. Ja to isto, malo čas kad sam pričao da se bitka bije u medijskoj sferi. A zato sam ja sada, zato sam se javio, zato što sam čuo, Milane, pa ti si čovek koji na ovu temu vrlo teško priča. Znači, ti teško izgovaraš tu rečenicu da je potrebna pomoć, da je potreba novac, to tako teško izgovaraš, međutim, to, evo danas si prešao tu svoju psihološku crtu i nešto si više o tome govorio. Više sam govorio zbog toga što rekoh, ako si čuo, 3 puta su veće uplate iz zemlje nego iz inostranstva. To sam čuo. To sam čuo. Ko govori o stanju duhova, to nije slučajno. Ne ljutim se ja ni na koga, svako prema svojoj savesti i meri. Uopšte nisam ljut zbog toga, nego prosto očigledno je da ljudi ovde bolje kapiraju u čemu leži, gde je problem, bolje kapiraju, čini mi se, nego braća sa strane. Pa znam, ali savest postoji. Pa mislim, kako da kažem, savesti radi, uplatnica pošalješ, okačeš je pored ikone i onda ti je savest, kako da kažem, mirna, možda kažeš, evo, pomogao sam, evo uplatnica, evo vidi se, evo pečat, evo poslao sam. Šta misliš, da je bolje imati savest ili 50 evra? Ovi ljudi o kojima ja pričam, a to je jedna gomila tamo, bio sam i u Libertvilu i bio sam u manastiru Svetog Save, video sam tamo, bio sam na večeri koju oni prave, gde, na primjer, kad ulazi novi, evo ga Žika mrtvak, dolazi, dakle, oni su se podelili, znači ponižavaju, onaj se bavi groblja. Isti nadimci koji ovde, jel da? Da, imaju privatna groblja, bavi se uopšte tim stvarima, zarađuje dobro na tome, ali ga ipak zovu mrtvak i služimo onako za jedno onako uveseljenje. A u stvari svakoga, i onaj koji je najbogatiji tamo, ipak mu neko muva ženu, pa i on služi za uveseljenje mrtvaku i sve u svemu, jedan cirkus onako puni para, mislim, to su automobili, ogromni, to su kuće ogromne, besmisleno ogromne, ali jednog tog svog besmislenog dela, jedna liposukcija ta manje, i ovde bi se stvari, ja ne znam, kao da gaje neku mržnju prema nama ovde, kao ono sa muslimanima i Srbima, znači, muslimani baš nije, nerviraju ih Srbi koji su svedoci toga da su oni nekada uradili to što su uradili.
I otuda je to tako. Tako i ovi izgleda počinju nas čak i da mrze zbog toga što mi znamo da su oni brisnuli u neki Düsseldorf i da im je tamo fino, da pije Heineken, da pije Dortmundsko pivo i ne znam nije šta. Ja, evo, dolazim ovde rođak sa Mercedesom koji se pali i čeka ga ugreja na sedišta, onda mu prepoznaje, ne znam nije šta mu sve prepoznaje i nešta mu i nagi, sedišta i ovo i ono. Jest. I dođe i gleda mene koji nemam prednje zube i ne znam nije šta, mislim, a ja vidim kod njega moje zube. I to je tako. Znači, tako podelili smo se sada na tu krezavu Srbiju u kojoj ja pripadam i te ajkule koji imaju po četiri reda zube. Ali ne pada mu na pamet da pomogne, ne, nikako meni, ne, gluposti je, ne, ja to ovde izdržavam onako stoički i nema problema, ja savjetujem i drugima, ali treba pomoći medije, zato što nema Filipa Višnjića i nije to više vreme da oni do sela, do sela i gusla, znači, bitka je u medijima, dakle, vašem rađu se mora se pomoći, inače ako se daje ovako kapilarno, sitno, nema efekta, ovaj radio mora odjednom da bude jak, da kao tsunami nešto uradi, inače ovako... Pa vidiš da smo sad, eto, prinuđeni da ponudimo jedan deo programa praktično nekome ko želi, ko ima ideju neku, ali ovaj, ja lično bih volio da mi radimo taj program, kako ti kažem, ali mi nemamo uslova da radimo 24 sata. Pa znam, ali onda će doći eventualno, vi ne možete onda kontrolisati taj program, može da bude nešto što će vam uništiti koncepciju, to je rizik. Pa mi ćemo svakako voditi računa, ali rizik jeste, da, rizik, slažem se. Rizik, znači, eto to, ja imam spisku pre neki dan, što kad sam nabrajao sve čega se stidim kod mene i kod mog naroda, a to je bilo raznoraznih stvari, da neću da sada ponavljam, a evo sada se stidim mojih rođaka u inostranstvu i stidim se moje emigracije koja nije na nivou albanske i hrvatske emigracije. Neka mi se jave oponenti koji će reći, Dušane, nisi u pravu. Pa neka mi navede argumenta, neka mi navede dokaze, neka mi pročita svoju uputnicu. Da. Eto, tako Milane, da ne gnjavim. Duje, hvala ti. Hvala ti puno. Hvala ti baš puno. Hvala. Prijatno. Da. Kaže, Nebojša, ovaj predlog da se iznajme noćni termini nije uopšte loš, baš za rasijanje bi moglo organizovati druženje uz uključenje putem Skype-a, ti naši ljudi u tuđoj zemlji su željni dobrog druženja, recimo tematski i zavičajne emisije uz muziku i uključenja slušalaca. Pa, tako nešto smo imali na umu pre nego nešto drugo. Ja se izvinjam, nešto sam kašljucao. Ovaj, tako nešto smo imali na umu, međutim, eto, vidjet ćemo, možda se neko javi, prosto, ovaj, ne znam, u ovom trenutku ne mogu kažem ništa. Kaže, Mićo, gde sam vidio, evo ga, kaže, pročitaj ovo, jedna od vodećih ruskih medijskih kompanija Gazprom Media Holding zainteresovana je da kupi televiziju Pink, saznaje Kurir, namera Gazprom Media je da postane ozbiljan medijski igrač na Balkanu, itd., itd., naš izvor, odnosno Kurirov izvor, dodaje da zato nimalo ne čudi što su delegaciji koja se s premijerom vlade Srbije Vučićem, koja je otputovala u Rusiju, našao i vlasnik ružičaste televizije Željko Mitrović. Napokon se dosetili da dođu, videli da sa N1, CNN, đavo dolazi, pa se setili. Sad će gazda Vučić da omrsi brkoje, pa će odrati Mitrovića za golem i neplaćeni porez države. Odnosno, platit će ga neko drugi, razumem šta hoćeš da kažeš. Pozdrav Milane, kaže Melondil, neki dan sam imao žučnu raspravu sa sestrom na temu Srba i Srbije. Njen je stav da smo sami krivi za sve što nam se kroz istoriju dešavalo, od velikog rata do bombardovanja, uz to hvali se time što ne zna istoriju i to je ne zanima jer je nevažno. Moj problem je u tome što ne mogu hladne glave da slušam gluposti i ponesu me emocije i planem i gubim bitku. Da stvar bude gora, ona je prosvetni radnik. Još jedna stvar koja mi je u toj raspravi pala u oči je priča ja pa ja. Da meni bude bolje, da ja imam platu i tako dalje. Možda sam ja budala i neka sam, ali moje viđenje stvari je da treba zajednice da bude bolje, pa će od toga biti bolje i pojedincu. A sve češće čujem tu ja pa ja priču. Ostalo nemoj čitaš, dobro. Dobro, dobro, dobro. Ovaj, okej, šta ti kažem? Kako kaže, kad brod tone, pacovi ga napuštaju. Znači, kad ljudi pređu na krajnje individualno shvatanje sveta,
To znači da je brod ozbiljno već do pola potonuo. Dobar dan. Brod je već potonuo, nemoj da se sekiraš, pomaže Bog Sokole. Bog ti pomoga. Ovde smor. Radioaktivni Srećko Šojić. Hoću prvo da podržim inicijativu Duletovu i tvoju. Ovo što si govorio, to mora biti materna dnevna tema, jer ovde fali Radio Snaga Naroda u Etru, fali Radio Snaga Naroda kao TV program. Ja, od toga nema ništa, to fali, ti je jasno. Ne, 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 svestan sam ja toga, nemaju unapred da govorimo, nema ništa. To što si govorio za dijasporu, nažalost je tačno. Naša dijaspora je razbijena odavno tamo. Drugo, kada bi naša dijaspora, bar 30%, uspela da se prebroji i organizuje. I ono što si govorio, onih 5 milijardi evra koje uđe u zemlju, pa da naprave svoju banku ovde, u Srbiji, da snize kamatne stope na pola, da otmu ovaj narod nesrećni koji se prezadužio od ovih ovde gulikoža i secikesa, napravili bi sebi i ovom narodu veliku uslugu. Veću nego sad što rade. Dalje. Ta ista banka i ta ista dijaspora, kada bi ovde otvorila dva medija, jača, koja bi se dalje čula, napravili bi još veću uslugu ovom napaćenom narodu. Zašto? I kada bi ovde bila vlada koja bi radila u interesu naroda i države, moraju postojati mediji koji će držati budnima da se ne opuste. To je svuda u svetu tako, kod nas nažalost nije. E sad, ovde ljudi vole priča o svemu i svačemu. Bože moj, takvi su. Ali, ti i ja smo krenuli, bili štiteći jedan radio, a to se zove Fokus radio, kada smo okupljali ljude u Romantici, pa je tu nastalo pobrkanije, došlo je puno ljudi, bila je velika pozitivna energija, nažalost nismo je pravi, na pravi način iskoristili. Pa si ti krenuo po Srbiji, tamo organizovao se susrete, što je bilo jako pametno. Ne znam da li si još u kontaktu sa njima, ali bih ja tebi preporučio, ako hoćeš moju pomoć, tu sam, da to obnovimo. Da se pomogne ovom mediju, ovom malom mediju, ali moćnom, zato što ovde ljudi mogu da se jave, ovde ljudi mogu slobodno da kritikuju, da iznose svoja mišljenja, što na drugim medijima ne mogu ni da pomisle. Bez organizacije i okupljanja, znači slušalaca Radio Snaga Naroda po Srbiji, po Beogradu i već gde, ne možemo da se borimo za opstanak ovog medija, gde si ti, gde je Dragana, gde je već ko sve radi. Nažalost, ja ne mogu uredno da vas slušam, zato što imam unuka koji odmah navali, tamo nađe neke crtane filmove, a šta se sve prikazuje, i onda imamo problem. Hoću da te podržim, hoću da podržim vaš medij, ukoliko mu je moći. Juče si htio da se sestaneš sa mnom, da će nama biti bolje na jesen. Meni ne može da bude gore nego što jeste. Ne znam kako tebi, ali meni ne može da bude gore. Ja nemam primanje nikako. Prema tome, ne može da mi bude gore. Jedino može da mi bude bolje ako se izborim za neko primanje, a u ovoj državi, u ovom sistemu, to je nemoguće. Ali zato hoću da vam pomognem, da se organizujemo, da se izdogovaramo, pa što kaže, da se razbijemo u strelce, pa svako u svojoj naji da organizuje, da okupi ljude, da se čujemo, vidimo i da se očuva ovaj medij, da ne mora da izdaje termine i to. Ne znam šta ti kažeš na to.
Pa bre, vidjet ćemo. I to zavisi od love. Pa znam ja da sve zavisi od te puste love, ali bez love, nažalost, ništa. Ali ako neko sluša u dijaspori, a ima dobru nameru prema svojoj državi, prema svom narodu, ajde nek i on malo tamo nešto organizuje. Ovdje se javljao na ovom radiju svoje vremena, ne znam kako se zove, onaj iz Amerike. Čovjek je vrlo, vrlo načitan, pametan. On je nešto krenuo da organizuje, pa da vidimo još ljudi koji mogu da se organizuju, ali poenta mora biti ovdje. Znači, mi živimo ovdje, oni ne mogu da shvate kako mi živimo, jer za njih je to neshvatljivo. Mislim, za jedan normalan zdrav um je neshvatljivo kako ljudi ovdje žive, kako opstaju, to je ne mogu da shvate. Jer ovo samo možda shvate, ako i to možda se shvati, oni koji ovdje jedu hleb i kako ga jedu i koliko ga jedu. Teško je ljudima sa strane da shvate kako je ovdje. Ne mogu da shvate, slažem se. Nepojmljivo, možda im objašnjavaš, ne vredi, oni to ne mogu da razume, za njih je to, šta pričaš, kaže čovječ, kako to može? Pa nažalost može. Nažalost može, ovdje ljudi koji nemaju nikakva primanja, kako se dovijaju, šta rade, kako opstaju, to sam Bog sveti zna. Ovdje je razdrlo, pa kao. E sad, taj pa kao, kako će da se dovede do bar pozitivne nule, to bi bio grandiozni uspjeh. Vidjet ćemo, ali predlažem ovo, bar da ovaj medij se očuva i da se po mogućnosti unapred, da možda radi 24 sata, da mogu ljudi da ga slušaju i da se borimo, nema nam druge. Ako legnemo, gotovi su. Narod, lepo si rekao, koji se ne bori, nema šanse za opstankom. A naše šanse za opstankom su nikakve. Znači, moramo praktično da ih stvaramo iz početka. Eto, to hvala ti. Ajde, hvala svako ti. Dobro i sve najbolje. Uzdravlje. Evo na Skype-u Rajka. Alo. Zdravo, Milane. Zdravo, Sokole, gde si, ne date 100 godina? Pa, ponekad se javljam. Nisam mislio da se javim, ali eto, ovaj, taka tema, pa rekao da ubacim se. Baš, ovaj, nisam čuo posljednjeg ovaj, sagovornika, jer... Ovaj, Da, razumijem. Čuo sam, čuo sam Dušana, cenim vrlo mnogo, ovaj, jako pametan čovjek i ima mnogo pametno da kaže. Ovaj, mnogo sam pametnih stvari čuo od njega. I da te kažem, ovaj, malo me motivisao da se javim. Pa eto tako, baš kao što kažeš, ovaj, taka je tema. Govori se o rasejanju. Govori se ovaj slanje pomoći, mislim, ovaj, ne znam gdje bi da počeo, ali što se tiče tog rasejanja, na šta, ja sam došao ovdje kao klinac, ja sam došao ovdje kao malo dete, niko mene nije pitao da li ja želim da idem, da se ja rastanem, da ostavim svog dedu i babu i rodbinu tamo, znaš. Da, razumijem. I šta da kažem, ovaj, odrastao sam ovdje, ovdje mi je domovina sada, ovdje ću umreti, ne vjerujem da ću se vratiti. Čujem mnogo kritike za dijasporu, da ti kažem iskreno, ovaj, nije ni njima lako, radi se kao crnac kad dođeš ovdje. Znam kako je bilo kad smo mi došli, kako su se ljudi snalazili, imali smo, da kažem, ovaj, jedni drugima su pomagali. Još kad dođeš ovdje ne znaš ni jezik da pričaš. Da. Ne znaš ni reći engleske, moji roditelji nisu ni reći engleske razumeli, bre. Mislim, znam kako, ovaj, mnogo ljudi smo upoznali u ono isto vrijeme kad smo došli ovdje. Mi smo 70. došli ovdje. Da. Mislim, lako je kritikovati sa daljine, ali zašto smo došli ovdje? Došli smo zato što smo živjeli u jednoj šupi u Novom Sadu. Stari mi je radio, ovaj, na železnici, bio železničar i ovaj, do to vrijeme, ovaj, živjeli smo u, ovaj, jednoj šupici, ovaj, blizu novosadske stanice.
I sećam se dobro toga, bio sam, još nisam imao 8 godina i sećam se ono vreme kad sam još išao u školu tamo, pa one zadnje zime u Novom Sadu kad sam se smrzo, mislim, te stvari su ostale sa mnom, ja imam sećanje odatle, iako sam ovdje celog života. Zašto smo došli ovdje? Zato što nismo imali uslov za život, bre. Da, ja razumijem to potpuno. Mislim, ne bih da nikoga da pobijam, ali ovo sa komunizmom i to, ovi što se još nostalgije za komunizam i još duvaju to. Ajde bre, jedan put opametite se, pa malo ispitajte, malo potrudite se da malo da tražite svoju informaciju, pa pogledajte odakle ta ideja dolazi. To nije tvoja ideja, to je nametnuta ideja. Mislim, Mi, Rajko, ima jedno 200 godina da nemamo svoju ideju. Mi samo sledimo tuđe ideje. 200 godina ima, pa parlamentarna demokratija, ona prva srpska parlamentarna demokratija iz 19. veka je tuđa ideja. Kad bi mi iz feudalizma onog turskog došli do parlamentarne demokratije. Mi sve što smo uzeli od oblika kuće do odeće do svega uzeli smo tuđi. Tačno, tačno. Nažalost je tako. Baš upravo si i potpuno se slažem sa tom konstatacijom. Ljudi ne mogu da shvate da većina od onoga što oni misle da znaju da je nametnuto od nekoga što bi oni hteo da oni to misle. I to se radi kroz današnji marketing, što ga zovu, prodaju magle, jednostavno prodavaju ti ideju celo vreme. Nekada je, kao da kažem, počelo je u stvari počinje od kad počneš u školu. Sve što učiš, što ti učiš, što je neko odredio da ćeš da znaš. Tako je, niko te nije pitao, tako je. Da. Ne, i ako ti nikad ne ispitaš i ne postavljaš svoje pitanje da li je to tačno ili ne, mislim, ti možeš da živiš u celog života u zabludi i u stvari većina sveta tako i živi. Nikad nisu stali za moment da se popitaju da li je ovo tačno i da li nije. I a što god više se potrudiš, vidit ćeš da ima drugi objašnjenja i da možeš da dođe za svoje zaključenja. Ne moraš da vjeruješ sve. Ali potrudi se, pa pogledaj, pa poslušaj, pa mislim, gledaj tu drugu informaciju, stavi prava pitanja. Uvijek nikad ne prestaneš da učiš. Mislim, svaki dan nešto naučim. Tako treba da bude. Mislim, onaj dan kad mislim da znam sve, onda sam stvarno gotov. Onda nema šta više da tražim. Da, nema se zašto više živjeti. Ako si sve savladao, šta onda ostaje, samo baciš kašiku, ništa više nije bitno. Slažem se. Slažem se sa tobom i ovo što si rekao o komunizmu, uz jednu malu opasku da mislim da treba zagrebemo malo dublje, odnosno malo ranije, jer komunizam je posljedica onoga što se dešavalo ovdje od uvođenja građanskog društva. Kod Srba su se nisu Srbi, mi smo bili, ne znam odakle su tvoji, po prezimenu bi rekao da su negde preko Drine. Mi smo bili seljačija 95% nepismenog naroda i ti uvodiš parlamentarnu demokratiju. Ko kad bi sad Bušmanima uveo parlamentarnu demokratiju? Prvo što će videti onaj narod koji nije zreo za nešto, prvo što će videti je zloupotreba. Odmah će se pojaviti zloupotreba. To je u prirodi ljudskoj tako. I Srbi se zlopate, evo, po mom mišljenju vek i po se zlopate sa povremenim svetlim trenucima, ali uglavnom hodaju kroz pomačinu. I to komunizam je zahvatio trećinu otprilike toga. Ovo danas je posljedica komunizma. Kao što je komunizam posljedica nečeg drugog. Ništa ne pada s neba, sve je to umreženo negde. Ali slažem se sa tom. Evo vidiš, ti si otišao 70. što znači nije ni tada svima baš bilo potaman. Ba no, što kažeš o komunizmu, kad pogledaš taj Karl Marx, ko je taj čovjek? Mislim, pogledaj malo u biografiju. Kao što sam čuo neki momka od Dveri, što nekoliko puta su izjavili i vrlo pametno. Slušaj, gledaj ko ti govori, a ne šta ti govori.
šta će meni ovaj neki ofukari ovaj prodavač magle, na primjer, čovjek da te savjetuje što ima 250 kila o dijeti, da o smršavanju. Da, hoćeš kupiti njegovu knjigu? Da, ma jasno, potpuno. Potpuno jasno pa, čemu. Pogledaj ko je Karl Marx. Nikad nije dana u svom životu nije radio. Nije hteo da radi. Živio je od Engelsa, što ga je on pomagao financijski. Ma. Čak su se posvađali, kad pogledaš njegovu biografiju, posvađao se sa Engelsom zato što kad je Engelsova švalerka umrela, Marx je tražio pare od njega. To bio toliko neosjetljiv. Da. Kad ljudi se zainteresuju, pa malo traži svoju informaciju, iznenadit će se kako je realnost potpuno drugačija, kako si mislio. Da. Dajko, dolaziš ove godine u Srbiju, ne? Ja nisam bio od 80. bilo, ne. Ma šta pričaš? Ozbiljno. Imao sam 18 godina kad sam jedan put došao i nikad više još nisam bio. Pa te ne vuče da naiđeš? Pa, kako da kažem, malo više ovog ranijeg vremena, kasnijeg vremena sada, ali vidit ću, možda za godinu dve moguće da se vratim, ali ne znam. Kao da kaže, i ono rodbina što mi je ostalo tamo, neki se sećam, mnogo nisam nikad ni sreo, dede, babe, sve su pomrli, ujaci, tetke, stričevi. Postoji se stranci već. Da, mislim, to je veliki razmak sada, mnogo vremena je prošlo. Ali uvek sam osjećam, to je moja domovina. Jako živim ovde ću umreti, verovatno. Mislim, ne mislim da živim tamo, ali uvek je to moja domovina. Mislim, to je moj narod tamo, odakle sam. Ja zaboravih, a sad ne vidim na Skype-u, gde sada živiš? U Sidneju. Pa da, ti si mnogo daleko odavde. Ti si baš na kraj sveta. Da. Druga strana potpuno sveta. Da, 12 sati letenja, možda i više. Jest, tako nešto bilo kad sam išao, je. Rajko, hvala ti puno, prijatelju moj. Hvala i tebi, Milane. Prijatno. Dobar dan. Dobar dan, Milane, Rajko. Zdravo, Rajka. Pazi, Rajko pa Rajka, vidi ti kako to ide. Pa evo, pročitala sam na internetu da je ovaj, ja ga zovem kočkalja, Abubekir. Abubekir, da. Što je, da je lopov, lopuža i da, da je prevario mnoge ljude po svetu. I sad je prevario i Vučića. Za Beograd na Vodi. A nije on prevario Vučića. Zna, Vučić od početka da od toga nema ništa, nego je dobra zamajavalica. Aha. A, nije ni Vučić vrana, ni on naivan da veruje ovome, nego prosto dobra je priča za eksploataciju. Pa to je. I tako slušala sam sve i... A je, da, za ovo, za dijasporu. Koliko puta je na televiziji bilo, koliko njih je slalo donacije iz dijaspore i sve to, a to se nigde videlo nije. Od 2000. na ovamo niko nije video dinara od dijaspore, a slali su ljudi. Ja to znam odlično i i na televiziji je bilo, čini se na BDVZ-a, oni otpivaju te ko je šta radio i kako i to, i stalno se šalju donacije, a ovi sve pojedu. I pa to prosli, i ovi sada sve jedino vreme Miloševića nisu ni slali. Ma bre, država uvek ima potrebu, pa ministri imaju potrebu za nekim parama, pa to je normalno. Pa sad. I tako, treba to razumeti. Eto, to se znači, ovo je prevara Beograd na vodi, a u ostalom šta će nama Beograd na vodi? Da nas podavi? Šta hoće Vučić? Ma nije ni bitno, ne radi se uopšte o Beogradu na vodi. To je zamajavalica isto, to je priča za malu decu. Da. Znaš, nema to težinu nikakvu, ali ima drugu vrstu, znaš, lepa je to priča da nas odmara. Dok nemaš leba da jedeš, ti gledaš Beograd na vodi. Jao, svaka čast, Vučku, jedini on nešto radi. Ja ću da režem, a on je bravo. Pa ne, ja kapiram sve to kako ostavlja. To ostavlja utisak na...
onako, kako bi rekao, ne bi volio me neko shvati pogrešno, ali na neizgrađene ličnosti, na infantilne ličnosti to ostavlja ovaj snažan utisak. E, to ipak nešto radi, nešto se bori. Nešto se događa. Da. Da, a ide sa ovim Miškovićem tamo na večere na ručkove. A taj Mišković je meni uzao firmu da 16 godina sam na birovini i sad ako uspem da dobijem tek penziju. Lagarija da ne može bude veća. Vučić je toliko veliki lažov, pa to je, ja nisam mogla stvarno da zamislim ranije kad sam ga slušala dok je bio u SRS i sve, nešto sam, znaš, onako i ovaj, verovala, a izgleda da ih ovaj, učio neko da pričaju tako, pa su nešto i znali da kažu. I bre. Ništa ne znaju, niti Tomislav Nikolić, niti Vučić. Oni nemaju pojma. Jesi čuo kako su ga izviždali na Gazimestanu? A vidio, što je tražio, to i dobio. Šta, pa nema tako. Ljutnje tu. A jesi vidio njegov pogled, njegov onaj ironičan osmeh? Jaoj, bro. A sad to više nije. Ranije, ti znaš kako je on bio. On se ranije snishodio narodu, ono, klanio se narodu i sve to. Da. Sad je on gore. Ma beži bre, rajo pokvarena, meni će zviždi, znaš. To da, je to. Da. Da, sad toliko se je uzdigao kao on je neko i nešto, pa se onako gleda ih prezrivo i to, pa kako ga nije sramota, bre, predsjednik Srbije, pa ja bi dala ostavku odmah, ne bi se krenula da... E, pa zato nisi ti predsjednik Srbije. Pa, niti nisi. Ja šta, pa ne mu pada na pamet da ostavku, on sad ima važnije stvari, prvo mora gleda šta može da izboksuje iz ovoga što je predsjednik Srbije. A drugo da vidi da može decu da ugura da i oni žive od politike, pa, jer to je lezi lebote jedan posao. Pa to je. Šta, treba nešto rade, da rizikuju nekom poslu ili nešto, da, bože, sad čuje, o ti siguran posao. Da, da ti kažem, poslao sam poruku Vučiću. Uj, šta ti odgovorio? Ovaj, njegov profil, ali u poruci. Da. Napisala sam, možda reko Vučić ne vodi ovaj profil, ali kogod da ga vodi, njegov je profil, da mu prenese poruku. Nemo je slučajno da mi produžava starostnu granicu, listu ću da dođem i šamaraću ga da neće znati kako se zove, ima da stane mirno ispred mene. Ja, majke mi, ja sam rekao, krvavo radila i zaradila moju penziju i neću da dozvolim da me neko, ovaj, da neko otima moju krvavo zarađenu penziju. A ovaj, stvarno ću da dođem da ga išla, a sam napisala ono, malo sam ublažila, znaš, rekao, a zato što ga volim, rekao. Evo, Rajka... Zato što ga volim, isto ga cenim i poštujem, rekao, zbog toga ću da ga išamaram debelo. Sad ništa mi nisu odgovorili. I tako, ajde malo se nešto radim. Nešto kao gledam tu i tako. Simpatično. Pozdrav, Milane. Rajka, hvala ti. Hvala ti, prijatno pozdraviti. Ajde, prijatno. Puno, prijatno. Da, bajkovito je to, sad kao Vučić je to pročita. Ne, ništa toga, ali dobro. Mogu da razumem da imamo. Šta nam veli Skype, kaže ovako. Dobar dan, Milanče, još jednom molim za komentar sada u kontekstu razgovora o medijima, jer očigledno je da je teško zaobići, veruješ li i da emisija Revolucija Borisa Malagurskog neće još dugo, pošto dečko ne preza ni od čega koliko mu to uslovi dozvoljavaju, mislim, prognoziraš li uskoro cenzuru i na njegov rad, ne znam koliko pratiš i da li uopšte pratiš njega. Ili će možda mediji izuzev Pinka davati kakav takav prostor, pa makar i na kašičicu do novih lokalnih i vjerovatno vanrednih pokrajinskih izbora, kada će propagandna mašina krenuti da obmanjuje stanovništvo. Milane, to da li će Boris Malagurski raditi na prvoj, znači radi se o toj televiziji, ako se ne varam, ne bilo gde, odlično on to radi. Odlično on to radi, samo onaj ko nije radio takve emisije na nedelju dana, pa treba sve to, ne zna kakva je to muka, no dobro. Lepo on to radi. Puštaće ga onoliko koliko gospodari dozvole. To nikakve veze sa tim kako radi Boris Malagurski, na koju stranu je nagnut i tako dalje. Puštaće ga onoliko koliko se iz inostranstva kaže pusti ili ne pusti. Dozvoljeno ili nije dozvoljeno. To je sve. Kaže Stojan, ajde uključimo Marka pa ćemo onda čitamo na Skype-u. Alo Marko, dobar dan. Dobar dan. Zdravo, zdravo. E, pa evo ta priča o
dijaspori i tome svaka čast Albancima, pa svaka čast i Grcima. Ja bih nešto pročitao, ako dozvoljavaš par kako redova. Kako da mi izvoli? To je naš vladika, sada šabački Lavrentije. Od 69. do 89. on je bio episkop evropsko-australijski, ili tako se to tad zvalo, znači držao od Nemačke do Velike Britanije i celu Australiju. I sada, njegovo zapažanje bio je gost u crkvenom domu Grčke crkve. I kaže ovako, u ovoj sam sali video i osetio kako su Grci majstori i kako ljubomorno čuvaju svoje nacionalno obeležje. Po zidovima ove raskošne dvorane, od poda do plafona, iscrtana je istorija i geografija Grčke, tako da Grk može, sedeći pijući kafu, uživati u bogatoj istoriji svoje zemlje, a iz ispisane gramatike po zidu ljubomorno čuvaju svoj jezik. Zahvaljujući samo ovakvom trudu, oni se danas drže etnički isto tako lepo u Sidneju, ovo je u Sidneju naravno, da, kao i u Solunu. Iako su ovde došli skoro 100 godina pre naših ljudi. Osim toga, video sam kasnije da oni imaju svoje divne škole, crkve, bioskope i brojne nacionalno prosvetne grupe. Svako njihovo dete govori grčki, dok su naši emigranti počeli da mešaju srpski i engleski. Sećam se nekog Đonovića, svaka treća uzrečica u razgovoru mu je that is right, u redu, ili sve to treba pročenđirati, izmeniti. Ili išao sam u grad da šopujem, odnosno kupim. Drugi opet zove mene ujutru pa kaže, dva puta sam vas ringao, zvao preko telefona. Dalmatinka pita komšinicu, da li je dolazio prota da blesa, blagoslovi vašu kuću, i tako dalje. Znači, ta naša priča traje dugo i malo smo izgubili bitku sa tom asimilacijom. Ako tome dodaš, znači, ove naše kulturne centre pri ambasadama i konzulatima, gde su doskoro bile Titove biste, gde nismo znali da li smo socijalisti, komunisti, da li smo naslednik SFRJ ili smo Srbija, onda je situacija potpuno jasna. Da. Da, eto, razumem. Da, toliko. Ne bih te zadržavao više, čisto da dopunim ovu priču. Hvala ti, živio mi. Vrlo interesantno. Hvala. E, kaže Stojan, ma čoveče, ne mora uopšte mi bude bolje, samo neka imam srpsku državu koja vodi srpsku politiku. To će mi biti za hrana i za stomak i za dušu. I dodaje, od sada u program pušta samo one koji su još uvijek mladi, čuješ bravog Šojića, deda mlati praznu slamu. Dobro. Imamo u vidu, kaže Branimir, da smo ovu vlast sami birali, mi ovdašnji. Na osnovu, jeste Brano, to je istina, na osnovu opšte prava prevare. Jer kad te manipulišu medijima, kad ulažu pare u to, mi je biramo, ali prethodno ona odabere da nas uradi, da je biramo. Dejan kaže, pozdrav Milane, kako ste na primjer Jevreji nisu asimilirali, a živjeli su svuda po svetu bez matične države? To je odlično pitanje. Gde god se dosele, prvo naprave svoju školu, zatim sinagogu, drže se zajedno, pomažu i forsiraju natalitet. Mislim da naši ljudi vrlo lako padnu na svetla Velegrada, nezainteresovani osim za materijalno situiranje, njihova deca neće imati nikakvu duhovnu nadgradnju i etiku naših predaka. Ovde nije ništa bolje, samo će ovde ljudi prodati se za mnogo manje, postaćemo evropski Tajland. A zamisli kako bi u Srbiji bio švedski standard. Šta bi se dešavalo kad bi u Srbiji bio sve švedski standard? Šta bi se dešavalo u toj gomili brzih auta, bahanalija, nekulture i kiča? Tek tad se niko ne bi setio ni ko je, šta je, odakle, ni ko su mu preci, ni šta je Srbija. Nisi mnogo pogrešio u razredu. Pozdrav Milane, kaže Saša, šta misliš, sad imam dvojicu Saša sa istim prezimenom. Šta misliš, šta nam je činiti ukoliko nakon ove posete Vučića Moskvi i potpisivanja definitivnih sporazuma u vezi Južnog toka i slično opet izostanu migovi S-300 ili koji već i slično, to jest ukoliko se sporazujemo sa Rusijom o svemu osim oko podrške našoj odbrani. Pozdrav. Više nego sigurno će tako biti. Više nego sigurno će upravo tako biti. Da ćemo, to pitanje će biti poslednje. Ono, neće se uopšte o tome razgovarati ili će se nešto malo razgovarati. Na to Mićo dodaje, Rusija uspešno testirala protiv rakete za sistem S-500, značajno će nadmašivati mogućnost S-400 i RAS-3, posljednje verzije zenitno-raketnog sistema Patriot. Milanče, znači nema zime da će biti gasa za nas. Ma bre, dok je u Srbiji pasulja, dotle i gasa. Idemo na jednu kratku pauzu, stvarno smo ponovno za nekoliko minuta.
Srbije. Snaga naroda.rs 361-5361, pozivni za Beograd 011. Vraćamo se u Dnevnik Srbije, evo jedna, šalje nam Nebojša jednu dobru vest. I on sam kaže, konačno jedna dobra vest, nakon odluke vlade je, bit će isplaćene dva puta uvećane penzije. Šteta što su u pitanju ruska vlada i penzioneri iz Krima. Što se tiče srpskih penzionera, pored već najavljenog umanjenja penzije u oktobru, do oktobra neće umanjati penzije, juče je najavljeno njihovo posredno umanjenje putem povećanja cena struje. Računajući na to da srpski narod loše barata matematikom, odabrano je da se poskupljenje obavi u dva navrata. Najpre 30%, a onda još 20%, ali prevarili su se, znamo mi matematiku. To je poskupljenje od 56%. Naša je sreća što imamo prijatelje u Evropi. Siguran sam da će neka briselska administracija ponovo priteći u pomoć, kao što su to učinili u vreme poplava. Verovatno tako što će toko zime građanima Srbije slati tople pozdrave. Pa da se ogrejemo makar na toplim pozdravima, Nebojša, sve si dobro rekao. To sam juče pričao, doduše loše sam izračunao. Ja sam rekao da je oko 60%, znači pogrešio sam, 56%. Će poskupiti struja u dva navrata, znači nije malo. Znajući kako to kod nas ide, to će biti pretvoreno u 70%. Evo, živi bili pa videli. Dobar dan. Sole mi vam. Alo, zdravo. Gde si, Milanče? E, zdravo, zdravo, evo. Evo, pa neću više da pozivam ovoga da ponese ostavku, kad ga do sad nije sramota, neće ga biti verovatno ni u budući. Ma, nemoguće. Vidi, vezano za ovo za dijasporu. Da. Ja bih samo malo rekao za to. Ljudi, nama je potrebna sabornost. Znači, ne da se sad međusobno tu prozivamo i kritikujemo. Mislim, i ti ljudi koji su sad u dijaspori, većina njih tamo nije otišla svojom voljom. Mislim, realno. Otišli su pritisnuti nekim problemima, nemaštinom, bedom, komunističkim sistemom i tako dalje. I oni su tamo otišli, kad su oni odlazili, mi nismo nešto mnogo to ni primetili. Tako da sad kad su se oni tamo stabilizovali, stali i ponešto zaradili, stvorili, sad je malo suludo njih prozivati da su oni odgovorni za sva ona sranja koje smo ovde dozvolili da se desu. Mi njih treba da pozivamo na sabornost. Drugo, da ti kažem što oni su puno puta prevareni. Znači, znaš i sam od 90. godina koji su sve prevara je bilo vezano za njihove donacije i ulaganja. A što se tiče dijaspore, ona je nama samo poklonila ove velikane kao što su Pitić, Đelić, Krstić, Panić, Vlahović i ostali. Znači, ne bih ja njih mnogo maltretirao, niti bi mnogo prosio ja od njih. Ja bih njih pozvao na sabornu da se oni kao Srbi okupe s nama Srbima oko ove naše zajedničke ideje i mislim da je to mudrije. Što se tiče, da zaokružim ovo što sam rekao, da poentiram, znači jasno za to da dete ne može da prohoda, Milanče, dok ne prohoda. Znači ti malom detetu možda daš 500 euro i kažeš aj molim ti idi do onog ćoška, ne vredi, dete puzi, ne zna da hoda. Ono da bi prohodalo mora da ustane, pa neki put da padne, pa neki put da se udari, pa da se ogrebe, pa znaš već i sam kako. I onda stekne taj osjećaj prostora, stekne osjećaj ravnoteže i sve ono što treba i onda prirodno prohoda. Mi možemo, neko može da dođe tu, znaš ono, bolje čoveka naučiti kako da peca ribu nego mu davati svaki dan po jednu ribu da jede. Mislim, shvataš što hoću ti kažem. Tako je. Što se tiče ove sad što si uletao s ovom informacijom penzioneri i vezano za struju da će se tako redigovati njihova penzija ovo. Evo ja sad pozivam sve penzionere. Znači da se priključuje jednoj građanskoj opštoj neposlušnosti vezano za plaćanje svih prinadležnosti države. Da obrate pažnju na svoju porodicu. Da nahrane sebe i svoju porodicu, da kupe sebi neophodan lek, da nahrane, da pomognu svom unučetu, a onda ono što im ostane, da to uplate državi. Jede, dakle, misliš da bi mogli da osnovimo, recimo, ministarstvo za poskupljenje struje? Ministarstvo za poskupljenje? Da, pošto je stalna su poskupljenja, mogli bi jedno ministarstvo napravimo za poskupljenje struje i komunalnih usluga. Pa s obzirom na manipulacije... Da se samo time bavi. Da, s obzirom na manipulacije koje prolaze kroz to, kroz te račune oko struje i kroz te račune oko ovaj infostana i kroz te račune, ma mislim više ne znam gde sve, ne, ja mislim da bi mi tu mogli da osnovimo jedno pravo ministarstvo, da se bavi samo time. Jer ja se dosećam šta je ovde u pitanju. Ovde je u pitanju dve stvari. Prvo, cena struje treba se naduva pre nego što se EPS proda. Da onaj stranac da bi bolje prihodovao. Tako je. I druga stvar, i država će imati 56% više poreza od struje nego što ga ima sada. Tako je.
ona je zlurada, ona se raduje svakom poskupljenju, jer šta god poskupi, njoj raste porez. Milane, ja sam to rekao na emisiji. Znači, cela ova ekipa gore na vlasti, znači, ne znam kako više da ih nazovem. Ne mogu da ih nazovem ni elitom, ni vrhuškom, ni političkim mešalonom, ne znam više. Ne, tako, teško je naši ime. Banda. Pazi, oni ne znaju da stvore novu vrednost. Znači sad ovo, evo ja ću sad, ne znaju da stvore novu vrednost. Oni samo znaju da ukradu, otmu, ali pazi, narod je strašno siromašen. A da bi oteo nekome ono što nema, moraš da budeš perverzan, rigidan. Moraš da ga prevariš, moraš da ga zaludiš, da ga zaneseš, da mu uzmeš zalog iz usta, da on to ne primeti, da ti živi još mesec dana, da bi ti sledeću penziju dao, razumeš? Si, to je taka banda je gore. I drugo, da ti kažem nešto vezano za ovo dete što treba da prohoda, vezano za naš radio, Snaga naroda. Mi bi trebali da gledamo, znači, da obratimo pažnju na sabornost. Sabornost slušala. Sabornost naroda, obaveštavanje narodu da postojimo, obaveštenju naroda čime se bavimo. Da stvorimo jednu malu, ajde kažemo, mi možemo tu se bavimo raznim poslićima u tom smislu i da isto na jedan način prihodujemo. Da ne pričam sad o majicama, kačketima, ovakvim, onakvim, ima tu masa toga, ja bi mogu možda to da napravim kao ideju šta se može da se radi oko Snage naroda i da to prihoduje. Na sitno, ali da bude redovno i realno. Znači, to su stvari koje sam hteo danas ovde misliti iznesem. Znači, ne bih ja prozivao dijasporu, ne bih je ni krivio ni za šta, oni su stvarno otišli da rade kad mi to nismo primetili. A sad bi hteli da primetimo, sad bi hteli da primeti, da oni primete da smo mi ugroženi i da mi ne možemo, razumete? Tako je. Tako, Milanče moj, puno te pozdravljam. Hvala puno, prijatno svako dobro. Pozdravim sve ljude sa radija, živo. Hvala, živo. E, Neša kaže logički. Onaj Neša, inače, malo Paraći, malo Francuska, koliko razumem iz ovoga. E, onaj ko je rođen u Srbiji ima želju za Srbijom, a može da sanja o Irskoj, Americi i Francuskoj. Tako i Francus Rus može da sanja o Srbiji. Ali on nije rođen u tim zemljama o kojima sanja, tako da je stvar rođenja presudna za osjećaj. Mislim da razumete poentu. Dijaspora je samo onaj kojim je otišao kao malo stariji da radi zaradi ili nije mogao dole da postigne neki cilj. A svi koji su rođeni van matice, oni nisu dijaspora. I takvi mogu samo da se iz kulture sekiraju za maticu, ali u srcu nemoguće. E, pozdrav, Zezata Statura, kaže, inače ne grešim u pisanju. Živno bio, dobro si joj rekao, neko je rođen tamo, zaista druga priča. Dobar dan. Dobar dan. Pozdrav. Samo Slobo. O dijaspori sledeće. Već sam govorio o tome, ali ponovit ću. Ja sam živeo 17 godina u Sloveniji. Naši ljudi koji su oženjeni Slovenkom ili Srpkom, nije bitno, muslimankom nije uopšte, znači, potpuno je nebitno. Znači, njihova deca u prvoj generaciji postaju Slovenci. Znači, mi smo jednostavno takav materijal. Tu nema kuknjeve. A s druge strane, kad okrenemo Srbiji leđa, ponašamo se kao da ona ne postoji. Znači, nemamo to rodoljublje u sebi. Zašto je to tako? Zato što nemamo samopoštovanje. Mi ne poštujemo svoju naciju jer ne poznajemo njenu istoriju. Kada bi mi bili ponosni, kao što su neki, a nemaju na što da budu ponosni, bilo bi sasvim drugačije. Mnogi se sećaju toga da su negde 90-ih iz Hrvatske izvozili čisti hrvatski zrak. U običnu, či prazne konzerve su izvozili po celom svetu. Da li se sećaš toga? Da. Oni su, zamislite, ponosni na svoju hrvatsku naciju. A prvo, oni nisu nacija, znači oni su samo Srbi koji su primili katoličku veru milom ili silom. Znači, Hrvati ne postoje. Drugo, nemaju nikakvu istoriju. A to od istorije što imaju, to je toliko, toliko ogavno i jadno i bedno i stravično, da jedan ljudski um normalan to ne može ni da ispriča. Znači, jednostavno, ne da se to. Ne da se normalnom čovjeku da priča o takvim stvarima koje je ta navodna nacija radila. Drugim nacijama. Ali dobro, sve to ima svoje. Sve će to jednog dana doći na naplatu. Znači, neće oni ostati, što kažu, ono, neće proći najalovo, što kaže naš narod. Sve će to platiti i to debelo će platiti. A platit će tako što će izgubiti i teritoriju, i državu, i sve. I ja se unapred radim tome. Znači, to je neminovno. E sad, vraćam se na srpsku naciju.
Nas uče i svakog dana možemo da čujemo da smo mi dvodimenzionalni, da smo brutalni, da smo ubice, da smo genocidni, da smo glupi, da smo nesrećni, da... Znači, ceo spisak nekih epiteta su nam prišili ti državnici i poznati ljudi svetski, a mi smo to prihvatili. Jednostavno, mi prelazimo preko toga i kažemo, dobro, kaže, Srbi su najglupi, jesu. A niko ne zna da kaže ko je izmislio struju, da li izmislio Srbin ili neki Nemac. Znači, ne umemo da se branimo. Srbi su, šta ja znam, recimo, dvodimenzionalni, znači, nemaju nikakvu umetnost, nemaju nikakvu kulturu, znači, kao manji od majmuna. I tako dalje. Pa prema tome, znači, ako mi prihvatamo te epitete koji nam prišivaju, onda jednostavno čovjek krije svoje poreklo. Kad ode tamo negde, on ne može da se ponosi svojom srpskom nacijom. Može da se ponosi, ali da dobije po glavi ili po nosu. Od Hrvata, od Šiptara i tako dalje. Imali smo slučaj, jedan Srbin u Parizu, u stvari on je Srbin koji je rođen u Francuskoj, jednostavno prišao čovjek i ubio ga Čekića. Zašto je ubio? Pa zato što je Srbin. Koga ubio, to je pitanje, to se ne zna. Ali, to je tako, znači, mi smo prokazani. O nama nema lepih vesti, nema lepih priča, nema ništa, znači, samo o gavnosti i tako dalje. A mi ne umemo proti toga da se branimo. S druge strane, oni koji vode državu, recimo, imali smo predsjednika koji je izjavio hrvatskom novinaru da i nešto i nije ponosan što je predsjednik Srbije. Pa kud dalje? Do koje mere možemo da se zapoštavamo? Umjesto da govorimo o našim slavnim precima, o našem carstvu, u našem carstvu koje je propalo zahvaljujući nesluzi srpskoj, da govorimo o srpskim zemljama, o srpskim naučnicima, o srpskim umetnicima, o srpskim sportistima, uspjesima, o istoriji, slobodarskoj istoriji, da kažemo da je Srbija donela svim slovenskim nacijama slobodu. Znači, od Poljaka, Čeha, Slovaka, i ovih, neću da pominjem ovaj sitnež, ovu boraniju našu sa naših teritorija. Da govorimo na takav način. Pa Česi su počeli da uzimaju ta imena Milan, Miloš zbog toga što su postali tog Miloša Obilića koji je isto među Česima junak i Kraljević Marko i tako da. Znači, počeli su srpska imena da daju tek kad su upoznali srpsku naciju, tu veliku srpsku naciju, veliku srpsku istoriju. Da govorimo o srpskoj naciji kao naciji koja se prostire od Baltika do Soluna. Da govorimo o srpskom genu koji je 60% Evropljana ima srpski gen. A preko 50% Indusa ima srpski gen. Znači da najstarija nacija na svetu, najznačajnija nacija na svetu. Mi to da govorimo, da to širimo i da se čuvamo tih glasina. Recimo, muslimani o Srebrnici govore da je to njihov performans, njihova organizacija. Srbi se o tome čuti. Njihovi komandanti, njihovi ti, šta znam, naučnici i humanisti i tako dalje, govore da su to Cerić, Izetbegović i Orić organizuju ubistvo i masovne egzekucije tih ljudi. Iz razloga da bi Srbi bili bombardovani, bili optuženi. I oni su navodno kao završili posao, postigli su neki istorijski cilj. Ja taj istorijski cilj ne vidim, ali možda oni i vide. Ja mislim da su oni pukli, muslimani konkretno. Evo, ispravljate, Stojan kaže 88% Indusa ima srpski gen. Stojan. Uh-huh. Stojan Mudri ili onaj drugi? Pa dobro, čovjek je negdje pročito da ima 88%, šta sad ja znam. Dobro, ja mu se zahvaljujem ako nije to neki sarkazam. Ali, ali o srpskoj naciji treba govoriti neke istine. Koje govore drugi. O Prvom svjetskom ratu gdje je ceo svet se divio srpskoj naciji, tom viteštvu, tom junaštvu, toj humanosti. Naši su vojnici vodili zarobljene austrougarske vojnike, nisu ih ubijali kao što su ovi drugi radili, nego su ih hranili možda bolje nego svoje vojnike. Sve to treba govoriti. Ne možemo mi da prihvatimo da neko kaže da smo mi toliko očajno loši da ne zaslužujemo da postojimo na svetu. A s druge strane da nas onaj što otišao u Ameriku tamo da se diči s time i da čuva svoju naciju, svoj obraz i tako dalje.
Znači, on se krije jednostavno, učenik, šta će? On će da pristane da bude Irac, recimo, Škot, bilo šta, samo da bude, ne bude se. I odmah menja ime. Nije više Milorad, zove se Rod, ili recimo, nije Đorđe, zove se Đorđ. I tako dalje, i tako dalje. Dobro, to s jedne strane, kad se živi u anglosaksonskom društvu, to mi je i razumljivo, ali zašto se toliko distanciraju jedan od drugog? Zašto, recimo, je neki senator srpskog porekla komandovao bombardovanje Srbije, ili recimo, zašto je prihvatio uopšte tu dužnost? Zašto je, recimo, Đorđ Vojinović za sankcije glasao uvek i tako da je u kongresu? I zašto nam je pokušao da se optužuje za koje šta, a srpskog je porekla, on to dobro zna. Zadržao je i prezime čak srpsko. Tako da, što se tiče dijaspore, to je tako. To je, mislim, to se ništa neće promeniti. Srbin čim ode u Nemačku, njegova deta odmah postaje Nemac i tu nema pomoći. I on zaboravlja svoju rodnu grudu. Ja zbog toga ne žalim. Ja govorim to kao činjenicu. Ja zbog toga ne žalim i baš me briga. Ja sam, što kažu ono, ukorenjen, ubokoren ovde, mogao sam da idem bilo gde i preko bare, što kažu tu po Evropi, da se muvam. Nisam hteo, nikada, niti sam pomislio o tome, niti sam dozvoljavao svoje deci. Jer mislim da je ovo lepa zemlja u kojoj može zaista prelepo da se živi, ukoliko se radi normalno i da imamo normalnu vlast. Naš problem je vlast, zato što je ta vlast koja ne poštuje svoj narod i ne ceni, ona ga iznurava, ona ga šikanira, ona ga izdaje i prodaje. Naš premijer sadašnji, on više voli Nemce nego Srbe. On se divi Nemcima, kaže, mi mora da budemo kao Nemci. Mi moramo da budemo kao Evropljani, a ne zna da nam objasni kako to da budemo kao Nemci. Kako to da budemo kao Nemci, da budemo brutalni kao Nemci. Ili da budemo vredni, marljivi, ili da budemo pametni kao Nemci. Znači, ničim ne mogu da nas nadvise. Ni pameću, ni vrednoćom, ni inteligencijom, ni humanošću, ni kulturom, ničim. Ako oni, onih par njihovih kompozitora i pisaca, misle da mogu sve da podolme njihove zločine i nepočinstva koje su učinili svetu, to se Vučić vara. Nemci su sramotna nacija, ne treba niko da se ugleda njih. I dokle sveta i veka, oni će biti sramotna nacija. Pa oni su 6 miliona Jevreja spasili, njihov pepeo rasuli po svojim njivama, ti pedantni Nemci. Pa ja kad bi po Srbiji bilo rasuto to, pa ja bi morao da bežim iz te Srbije. Da ne živim na jevrejskom grobi. Gde je taj silni pepeo razbacan po livadama i oranicama. I zašto nam podastire baš Nemce? Što ne kaže da budemo recimo kao Šveđani. Ili da budemo kao recimo, ne znam, kao Rusi. Još najbolje. Nego baš kao Nemci. E pa nećemo da budemo kao Nemci. Mislim, ne možemo da budemo kao Nemci nikada. Zato što naš slovenski duh ne dozvoljava da se tako nešto ružno nakalemi na nas. A s druge strane, opet, ne poštujemo se, možda to i nije tako rđavo. Što mi ne poštujemo, što svoju naciju ne ističemo iza drugih. Možda bismo otišli nekada u nekom istorijskom momentu u neki ekstrem, pa bi napravili nešto u drugom narodu. Ovako smo se sačuvali od zločina, iako nam to pripisuju. Nismo radili zločin, nismo vršili zločine ni prvo koje nacije. Branili smo se uvek kroz istoriju. I s time treba da se ponosimo. A ne da se stidimo i da odmah brišemo svoje nacionalno poreklo i tako. Znači, što se tiče dijaspore, to je izgubljen materijal. Od toga nema ništa. Ako se još neko i seti nas, i svoje rodne grude se seti, pomogne svoje stare, ostarele roditelje i pretke i tako dalje, koji su ostali tu da sirotuju, hvala im za to. Ali ne možemo od njih očekivati, jer pazite, mi smo takav mentalitet je našeg čoveka. Mi odmah hoćemo da budemo nešto drugo, ili da se poturčimo, ili ponemčimo, ili amerikanizujemo, ili arbanizujemo, znači samo da ne budemo Srbi. Samo da ne budemo Srbi. Zašto je to tako? Ja to ne mogu da objasnim. Verovatno postoji objašnjenje o ome što sam prethodno govorio, da o nama govore stalo rđavo, a mi to prihvatamo. A ne bi trebalo je prihvatamo, trebalo je da se branimo od toga. A nije problem da se odbrani, ako govori čovjek istinu, on se lako odbrani od optužbe. Samo istinu govoriti, publikovati istinu, govoriti o drugima i upoređivati se sa drugim. I to je ono gde mi možemo da uspemo da budemo
među velikim nacijama, uglednim nacijama, ne da mi stalno govori vaši, mi smo slabi, mi smo mali, mi smo ništa, mi ne možemo ni na šta da utičemo, mi smo previše slabi, mi smo propali, mi ovo, mi ono. Nije, to nije tačno. Srpski narod je veliki narod, istorijski narod i može da menja još uvek i Evropu i sve. Ali treba na čelu njegovo da bude pravi intelektualac, a ne lažni intelektualac. Pravi čovjek sa fakultetom, koji ima neki radni staž negde u nečemu, a ne samo završio fakultet, sede u kancelariji kod Šešelja i sad premijer. Pa to nema nigde na svetu. Ne može neko ko je cijelog veka donosio burek šefu i jogurt u kancelariju da bude premijer. On mora da ima neko prethodno iskustvo u nekakvom radu, organizaciji, bilo čega. A ne samo podizao slušalice, evo sad je premijer. Pa zato smo došli do ovog stepena. Što svaka šuša može da bude premijer. I prevarant. Tako je. Dobro, slobo. Pozdravljam se. Hvala, prijatno. Prijatno. Kaže, Stojan dodaje, kaže, čak se smatra da je prav postojbina Indusa u dolini Zapadne Morave, pronađeni su ostaci induske kulture u široj okolini Čačka. Dobro. E, saopštenje vlade Srbije, kaže Lončar, sa velikim žaljenjem se obaveštamo da ne može u toku današnjeg dana da se osnuje ministarstvo za poskupljenje struje. Danas je Zorana zauzeta. U toku je upis studenta na mega trend gde ona predaje. Ova zezalica posveđena Kissingerov citat. Sljedeće sedmice ne sme doći do nikakve krize, moj raspored je već popunjen. Tako nekako. Hvala, kaže Neša, hvala, pogrešno priča. Ovde sam 6 godina, početnik sam, nema ni trunke netrpeljivosti za Srbe, sve među nama samima, govori o Francuskoj. Ironija je moja, ovo ne morate javno čitati. Ako hoćete dijasporu, obratite se direktno Srpskoj narodnoj odbrani, imate sajtove na internetu. Ima također i novinar DE, francuska i austrijska dijaspora je najgora. Dobro, zatim kaže Marko, saosjećam sa tvojim malopređašnjim sagovornikom iz dijaspore. E sad, prođe vreme pa ne znam na koga si tačno mislio, Marko, ali dobro. Sa tvojim malopređašnjim iz dijaspore, ali on od prilike ne kapira koncepciju pomoći ovom radiju. Njemu koji zarađuje 1.500 do 2 evra, svakako je lakše da odvoji 50 evra za ovaj radio nego meni nezaposlenom 10 evra. Ljudi iz dijaspore, nemojte da se sramota da pošaljete za vas mizernih 50 evra mesečno. Nekoliko desetina vas takvih rešava problem i pomaže opstanak našeg radija. Još jednom bih pohvalio Dijanu na njenoj sljedećnoj emisiji gostu kojeg je dovela. Sad je već postala vrlo dobar novinar, sigurno je u sebe i zaista je milina slušati njene emisije. Tu su pravo mnogo je napredovala, od kako sam je upoznao danas, baš je napredovala. A to je ovako jedna vrlo, vrlo dobra osobina. Također pozdrav za odličnu Draganu i tebe, Dojena, Radio novinarstva. Hvala vam što mi ispunjate dane. Hvala na lepim rečima, Zorane. Da li se čujemo? Da, čujemo. E, zdravo, zdravo. Poštovanje, na početku odmah da ispravim prethodnog slušalca, poslati poruku, nije stigao da je pročitaš. Dakle, struju nije izmislio jedan. Alo. Srbi, nego 2 Srbina. A to su Lazarević i Hamović. A da, čuješ? Druga stvar. Srbi proizvode struju. Aj sad, to su opet 2 Srbina. Znači, sve kod nas 2. Jedan je Palma, drugi je Kene, koji čuda član SPS-a. Naravno, struja mora da poskupi, jer oni trpe stravične gubitke i površinski kopovi Kolubare još uvijek ne rade. Jes, tačno. Ne čujem te dobro, u sinkopama te čujem, časte čujem, časte ne čujem. Odakle se zoveš? Zovem se Karburme, pa sam mislio par reči i o Brenovcu, i o tole elitnoj distribuciji, i našim u rasvejanju. Ajde. Međutim, ok, ajde, pokušat ćemo malo kasnije ponovo da se čujemo, jer očigledno da internet veza nije kako... Sad je ok, nego povremeno radi i onda odjednom počne wow, wow, pa onda opet radi, znaš. Počne kao ona, kako se zove, Josipa Lisac, ono wow, wow, kad krene, znaš, tako i... Da mi je popularno se Josipa Lisac, pa da... Dakle, da se vratimo na problem je u tome da struja mora da poskupi, jer Palma... i stravišno ne vredi, Zoki, šteta velika Duhovici i radovao sam se da popričam, ali
interesantna stvar, ljudi zovu iz Australije, čuje se odlično, zove Skarabur, mene čuje se ništa, to je naš internet. Antonijević kaže, težak posao imaš, moraš svakog da oslušaš, pa da bome. Slobodno napiši ako ti ja dosađujem, samo malo volim da sugerišem, ne dosađuješ mi. A šta je sa vojnicima Aleksandra Makedonskog koji su ostali da žive u Indiji? To su naši zemljaci. Kaže Ljilja, moja drugarica, šalje ovde, ispadaju linkovi ko će vapi. Ono, Englezi napisali da su nacističke Nemice bile gore nego nemački muškarci. The Nazi woman beat evil man. Dobro, Wendy Lawyer napisala knjigu o tome, opisala Nemice kao Skotove, nacističke Hitlerove žene. Ove su like iz knjiga o nacističkim ženama. Dobro, evo, saznao sam o nacističkim ženama više nego što sam ikad želeo da saznam. Da, evo sad vidim i ovu poruku. Beneficirani radni staž Milanu, iskreno, kaže Ivan. Moj Ivane, 2 godine na godinu, malo je 16 meseci, nego 2 godine na godinu. Dakle, da sumiram celu ovu priču, danas dijaspora, opet kažem, ne bi volio me neko razume, pogrešno govorim zbog ovog radija. Danas, naši ljudi iz inostranstva, kao što to ljudi iz zemlje kapiraju ovde, ono gde može najveću pomoć da pruži, to je upravo u političko-propagandnoj sferi. Jer dok se tu nešto ne promeni, u životu se neće promeniti ništa. Ako mi ne možemo, tu ne govorim, dakle opet ne govorim samo o ovom radiju, nego mi kao tiha većina srpskog naroda, ako ne možemo da kažemo neku svoju reč, ako ne možemo se okupimo, da razmenimo i informacije, a još više da budemo empatični jedni prema drugima, da razmenimo i ta neka osjećanja i sve te stvari, neće moći se izvede nikakva promjena. Odnosno, ona promjena koja može se izvede, koja ide u vrlo lošem pravcu, čega se ja zaista plašim, ali ovo ne ide u dobrom pravcu, bojim se da će na kraju na ulici sve se raščisti. Ovo je posljednja možda šansa da raščistimo pre ulice nešto. Da napravimo mediji ili medije koji mogu da artikulišu stav većine srpskog naroda. On ne mora da bude identičan od čoveka do čoveka, ali jedan globalan stav naspram ovog ludila koje se dešava ovde. I ako ne možemo tu da dobijemo bitku, nema polja na kome možemo da dobijemo bitku. Neće biti drugog polja na kome, jer dok ovi pričaju, a svi drugi ćute, svaka druga bitka je besmislena. Vi ćete sad imati podelu uskoro na dve Srbije. Na Srbiju koja će da halali Vučiću na svemu što radi. O, halal ti Vera, hvala što te Bog dao tako pametnog i dobrog i tako dalje. Pojavit će se druga strana priče, već polako izviruje, a bit će sve više toga, kao Vučić uradio ovo loše, ono loše, mulja ovde, mulja onde, počinje ta druga medijska priča. Ali mi, koji stojimo izvan te kijačke borbe za vlast i privilegije, mi treba da imamo svoj glas. Ako mi nemamo svoj glas, ako moramo samo da slušamo njih i da se svrstavamo uz Sutra, uz DS ili uz SNS, sve jedno nam je. Sve jedno nam je. Da ćete sad u požar da skočite na glavu ili na noge, sve vam je jedno. Prema tome moramo da artikulišemo na medijskom i propagandno-političkom planu jednu drugačiju Srbiju. Srbiju koja nudi alternativu ne ono evropsko ili evropskije, nego jednu nacionalnu alternativu, patriotsku alternativu. To naravno košta. Kada smo mi u pitanju ovde, trenutno to nose ljudi iz Srbije. Nose ljudi iz Srbije. Hoće li se to promeniti, ne znam. Na kraju kraja vidjet ćemo. Međutim, važno je da to shvati ljudi iz inostranstva, da shvate polje na kome se vodi borba i da shvate jednu, da kažem, principijelnu poziciju jednog ovakvog medija kao što je Snaga naroda. Eto, to toliko, da pročitam još par poruka, pa će ući u studiju moja koleginica Irina. Prebacio sam na drugog provajdera, pa se nadam da će sad veza biti bolja. Aj, probamo, Zoki, da imamo da možemo se čujemo. Ljilja kaže, pazi na domaće skotiće. Dobro. Aj, dijasporo, šta ste se stisli, dajte pare, kaže Marko Žugić. Ne, ljudi, vi prema svojoj savesti. Zoki, se čujemo. Alo. Zoki. Da, čujemo se, fantastično. E, ajde. Okay, tu sam. E, da li mi čuješ sada? Sad da, tu sam, sad ok. E, lako, dobro.
Jel pričaš nešto? Ne vredi, taj drugi provider izgleda još crnije gore od ovog prvog. Dakle, bila je ova emisija Gnev Srbije, sutra smo sa vama Veki i ja od 10 časova ponovo, a posle podne Rafal, inteligentni žena, Irina, Dragana, Dijana. Ja vam želim prijatno popodne, mada javiš neku muku na javišu posle podne nevreme, ali neki vama popodne prijatno. Doviđenja. Dobar dan, slušate emisiju Gnev Srbije, ja sam Milan Milenković i... Majice si lep. Od tebe sam lepši i kad plačem. Nemoj da lažem. Da svakako neće doći do povećanja poreza, neće doći do smanjivanja plata. I jesi ti muzič? I 200.000 novih radnih mesta. Puštaj neku muziku, neko nam upada u program. Gde baš ovo nađe? Pogaziću obećanja. Ko laže, taj i krade. Bože, Bože, kuda ide ova zemlja? Mi ne idemo nikud i ne radimo ništa. Pa šta smo mi onda? Mi smo jedna velika hipnotisana gomila. Ne, bravar je bio bolji. Ajde, počinji više emisiju, ti bi ovako mogao da ulazka u Evropsku uniju. A to će biti za... Da, naša vlast mora da ispuni gomilu uslova. Oni samo moleju da ispune one uslove koje im ja to pišem. Lako je tebi, Vojvodo, ti imaš tri obroka dnevno. Nego ajde poručimo nešto Evropskoj uniji, pa da počinjemo. Zašto me vređaš, draga, kad si i domo? To je to, poštovani slušalci.